sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će utopasti, napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome bude prosti? Za preplatu! Molim, kad ga bude on napravio, ga nosi, bre! Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sinopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast. Ako, nek bude, ako u sinopsisu ne vidim i ne pročitam. Ma ta dela. Bespilotni vazduhohovi, bespilotni vazduhohov, ili bez bespilotnog vazduhohova, bespilotne vazduhohove, bespilotnih vazduhohova. Bio ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno, sedi. Braćo i sestre, nije smešno. To su činjenice. Smejte se vi. Ja i želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Kraj je uvek tužan, ali je zato početak vrlo veseo. Pre svega, dobar dan vam želim iz studija Radija Snaga Naroda, iz srca Beograda, u ime Saše Ilića, koji tonski obrađuje ovaj program, i Jasmine Bukvu, koju pozdravljam u ovom trenutku sa željom da danas nastavimo, uz naravno čestitke svima kojima je rođendan danas, posebno čestitka za Sonju Milivojević, našu slušateljku iz Francuske, koja kaže samo će nas istina osloboditi. Jeste, ta istina će nas jedino osloboditi, ta istina će nam pomoći da dođemo k sebi, da postanemo normalni, da postanemo dobri ljudi, da budemo jednostavno sposobni da se uhvatimo u koštac sa svim nevoljama koje nam nameću neki ljudi zli. U ovom trenutku, naravno, na terenu se nalazi moja koleginica Jasmina Bukva, jer počinje zapravo emisija bukvalno, kasnije će biti i kolosalno, zajedno smo tu i pričamo lepim stvarima. Naš telefon je 409-2284, znači 011-409-2284, Skype adresa snaga.naroda2 i mnogo toga danas može da bude ispričano ukoliko se javi više vas koji ste dobri i pametni, i hvala svima vama pametnim slušalcima što nas slušate redovno, pratite, i hvala vama koji učestvujete u ovim razgovorima vrlo aktivno, jer potrebno nam je sve to. Mi smo ovde samo zbog vas, naravno, usput i zbog sebe, jer ko nije za sebe, nije ni za šta. Nije ni za nas. Nije ni za nas. Tako je, Jasmina, dobro jutro ti želim u pola podne. Dobro jutro i srca. I srca Srbije, Marko. Srbije, jeste, pa znam. Vidim da pominješ srca, pa onda da se rasporedimo ovako srčano. E, dobro, ti si prvo srce, ja ću biti drugo, a treće će biti Radenska. Radenska, tri kore. Tri kore. Pozdrav svim slušalcima Radija Snaga Naroda, emisije Bukvalno kolosalno. Ja sam pokušala, ali Marko, ti ne zastaneš dah da uzmeš. Ne, ja tako da mi bilo počem... žao da se prekinem nekako, mogla, pa i nisamo. Mogla, ja sam očekivao da će svakog časa da mi prekineš, tako da bi mi olakšala ovaj taj monolog koji je bio predug, i ovaj, ja sam ga i vodio zbog toga što nisi se javio. Samo je važno da nam kraj ne bude vrlo tužan. Kraj neće biti tako tužan, jer naš kraj se ne vidi. Nikad kraja Snazi Naroda. Nema kraja našim mukama, ali zato Snaga Naroda je tu da se izjadamo ako ništa drugo. Jeste, ljudi su me pitali, juče sam sa terase Radio Beograda gledao ovaj protest,
I mislim da se protest potpuno smanjuje, da je jednostavno to sad jedna šetnja i zabava tih mladih ljudi koji vole da se šete. Ja sam to i predvideo da će biti tako. Pa treba, ja mislim da treba u Beogradu napraviti onaj pravi korzo da imaju mladi za to. E, to je, bravo, pa to je korzo, to treba, to je nekad bilo. Ovaj, i bilo je u Knez Mihajlovoj, valjda, međutim sad se nešto slabo to radi. Ali mislim da bi to bilo dobro za ove mlade koji šetaju i uživaju, a ne mogu da sede... Da, i tako uveče od 6 pa do pola 7 da budu te pešačke zone. Pa jeste, tu se ljudi mladi izbližavaju, tu započinju nove... Razmenjuju svoja politička shvatanja. Ma i ne samo politička, i druga shvatanja razmenjuju, i hvatanja, i shvatanja, i sve što im treba. Ovaj, joj, vidim ja da si mi ti odmoran, Marko. Pa ja sam ko mi ja, mislim, ono, čovjek spreman na sve. Pa naravno, bilo je lepo, išao sam malo na meteore i bilo mi je kao da sam bio na Halejevoj kometi, na meteorima. A lepo je na meteorima, da. Jeste, visoko, lepo, pentrali smo se uz brojne stepenike. I radosno sam došao u Srbiju sa željom da, eto, danas malo podignemo taj nivo svesti i da nastavimo sa podizanjem svesti. To je za nas prosto i nagradna igra, a najveća nagrada je dolazak k sebi. Izlazak iz nesvesti, ja. Izlazak iz nesvesti ili dolazak... A mogao bi Vučić onim monasima tamo da napravi neki lift, da se ne penju onako na one kanape, si vidio ono? Vidio sam, da. Ali kad nemaju Vučića, nego imaju onog što se prodao, onog Ciprasa. Da, tačno. Mislim, muče se ljudi. A si ti primetio koliko su nas ti kao izneverili nas Srbe? Prvo taj Cipras nas prvi prešao. Jeste, kako smo se nadali. Prvo on, pa onda ovaj Trump. Jeste. Samo još hvali i ovaj Putin da nas pa dobro, za Trumpa smo znali, to je bilo zezanje. Naravno, da, ali za Marine Le Pen, evo sad nam je ona nada, uteha i spas. Pa nama će na kraju nada da bude Severnokorejac, mislim, ako Severnokorejac. Ne znam da li si čitao na intervju što ima onaj naš poznati trener od Bajkaški što živi u Severnoj Koreji, koji kaže da su ovo velike laži što se priča o njima. Da su oni divni sad. Da je tamo život mnogo bolji nego u Srbiji. Mada to nije neki uspeh. Teško biti bolji nego u Srbiji, mislim. Da. To nije baš nikakav uspeh. Mada nekima je i u Srbiji mnogo bolji život nego u Srbiji, ali dobro, to pa su bolji ovi život izabrani. Svima onima koji pričaju da će biti bolji život, oni su sebi sredili život, dobili dobra radna mesta, odnosno neradna mesta, tako bih rekao, jer na tim mestima se ništa naročito i ne radi, sem što se hvali SNS. Ja mislim da su oni tamo samo prave važni, što bi rekla deca. Upravo si potpuno pravi. Ceo dan se prave važni na ovim televizorima, ja stvarno više to... To je sad naš novi reality, onaj, kao... Reality, to nisu snajke, to su sad, šta su... Treba da uvede politički reality, ali ovaj... Pa to imamo, Marko, u Skupštini. Aha, da. To je mnogo smešno ipak. Imamo u Skupštini, imamo u TV dnevniku, imamo svuda taj politički reality. Jeste, ali ovo što se u Skupštini radi je baš mnogo smešno i predvođeno Kolibrijem, to je cirkus, mislim. To je sad pozorištance puže, si video. Kako smeniti Kolibrija i dovesti neku drugu naprednjačku ptičicu. Eto, a ti misliš da će Kolibri da abdicira? Ne, pa nije se ona zbog toga borila za srpstvo tolike godine. Za veliko srpstvo vojvođanstvo, odnosno... Veliko srpstvo. Sećaš se šta je, kako je bilo onaj mač nad glavom kad je ono napravila one mahinacije u Novom Sadu kao gradonačelnica. A, jeste. Pa se izvuče, samo promeni jato i eno je čista po sunce. Gore od Nebojše Krstića preletačica. Krle je malo dete za nju. Krle je malo dete i on mora još da se dokazuje onako janičarski. On mora sad duplo da hvali Vučića. Hvala, ako ga bude još više hvalio nego što ga sad hvali, ne znam gde će mu duša. Ukopa ga čovek, ukopa ga skroz. Ali je Krle baš ono, dodvori. Mislim, taj problem, Jasmina, problem naših udvorica je katastrofa tih ljudi koji
se dodvoravaju, ne samo vlastima, nego šefovima, mislim, svakom... Pa da, i nije to od juče. Ma kakvi od juče, to je naš najveći problem, udvorištvo, da toga da. Nema, možda bi ovaj naš svet išao malo i napred, jer bi se ovaj i neki drugi ljudi pojavili koji nisu udvorice, pa pokazali šta znaju i šta umeju. Da, neko bi prošao kroz to sito, kroz to gusto sito njihovo. Jeste, ovako... Ali eto... Da, ovako mrze, oni mrze ljude, mrze sposobne i onda guraju nesposobne. To je počelo još mnogo davno. To što ih nesposobni ne mogu ugroziti direktno, ne mogu da ništa smisle svojom glavom, nego samo reprodukuju. I problem je što je mnogo neškolovanih ljudi koji su, a i ovi školovani nisu baš nešto školovani, mislim, tako da naše školstvo je isto u problemu velikom. Velikom. Naša sva ministarstva, posebno ako sad recimo na trenutak zanemarimo privredu koja je baš ono dubioza potpuna. Koja ne postoji. Koja ne postoji, ne može ni da se pokrene, onda imamo... Eto, cela srpska privreda se digla na noge da spase hrvatsku firmu, pa mislim... Jes, da nema to... Toke nam srpske firme propadoše, ni treptulni nismo, ali kaže sad ako ova Hrvatska propadne, kod nas će biti katastrofa. Samo još jedan dokaz onoga što sam ja uvek govorio, kako ja ono umem lepo da kažem, da u Srbiji vladaju Hrvati. Pa ti sad gledaj, da li sam ja to lepo rekao ili nisam. Nažalost. Ja ne znam, Marko, ja to ne mogu da prihvatim. Nije to lako prihvatiti tako nešto. Pa, nažalost, ali to je sve. Vidim, ali ne prihvatam. Da. Sve vidi. Mi odbija to. Da... Vidiš, ali žmuriš. Žmurim, da. Vidim i kad žmurim, ali eto, tako treba je to. Treba zažmuriti ponekad, ali ako... Tako dugo... da, mogla bi jedna Severna Koreja ovde da se uspostavi za neko vreme, samo dok se uvede red, pa posle opet da se razuzdamo, a? Pa mogla bi, kako ne, samo ako bude Vučić dovoljno pametan da se 24 sata pojavljuje na televiziji i da bude... Radi on na tome, da. ...prisutan, jer ako smanji na 23 i 1 sat nam oduzme od... svoje lepote da ga gledamo, onda ćemo naravno morati da nešto preduzimamo da ga vratimo, da napravimo možda neki miting, protest, zašto nema Vučića dovoljno na to. Pa nemoj Marko to pričati, kako da izdržimo ceo sat bez Vučića, nemoj to. Da, mnogo je stvarno. Mnogo je, kaznit će nas tako, počet će tako da nas kažnjavaju, a već smo se navikli. Umesto da je Vučić našao atašea za štampu nekog Preletačevića, da on komunicira sa brojnim novinarima, da se on suprastavi u Vučićeviću, da mu on kaže... Jer, onaj Uvo Čičević je stvarno bolesnik, ono je sad bolesnik. Ako on stvarno uvređuje ove novine, onda stvarno ga treba hospitalizovati. Nije humano da čovjek to radi u takvom jeste, stanju. Ali vidiš da to Slavica Đukić nije još ukapirala. Tako da će teško da ga hospitalizuje ako je on njen čovjek. Ona se zakucala u kamion, Marko, ko očekuje od nje da nešto kapira? I rekla da je neko izvršio atentat na nju, ona se zakucala u makaze, ušao vozač, zakucala se u kamion. Pa seća se one divne pesme koju smo učili u solfeđu, Lazi, Lazo, Lazare, pa dolazi do mene. Mislim, to je ono, ako neće breg Muhamedu, onda će Muhamed bregu. Ne, valjda je obrnuto. Valjda obrnuto. Ja sam potpuno konvertovao... Pa nija ne znam kako to funkcioniše u Srbiji sa bregovima i Muhamedima, ali... ali bregova kako god funkcioniše, Muhamed se na kraju ispne na breg. Ispne i onda se pojavi Dačić i kaže ovo je Kale, brdo. Kale, brdo, tamo Turci. Tamo Turci, mi ovde. I onda se Dačić čudi otkud Turci tu. Otkud Turci... A sam je zvao Muhameda da dođe na breg. I otkud Turcima koferče? To mi nije jasno. A pa ne, koferče je samo kod Dačića. Samo kod Dačića. On ih mam iz koferče. Ni ninja kod... I onaj Ljajić, onaj njegov Ljajić i on ih isto doziva. O, Rasime, spasi me, tako je glasila molba, mislim. Pa koga je sve taj Rasim spasio i taj Dačić, jer se sećaš? E, pa čuo sam... I Tadića i Vučića, pa to su naši ona Gorska služba spasavanja. I čuo sam puno naših ljudi koji hvale ovoga Jankovića da je zaista pomogao mnogima. Ja sam sreo neke ljude, pa ne, na ovom radiju, hvala Bogu, ne, jer ovde se javljaju samo pametni, ali sam čuo na nekim drugim mestima hodajući da...
ja pitam, pa dobro, je li ima neko delo da je nekoga on zaštitio? Ma ima, kaže, mnogo. Kaže, toliko... Bilo na televiziji. Da, toliko mnogo da niko ne može da se seti da nabroji jedno nedelo njegovo. Pa bilo je nekih romskih slučajeva, nekih gej slučajeva, eto, on se zalagao za ovu pederijadu po Beogradu. A, pa sam je učestvovao u tome. Pa to je divno, nisam to apsolvirao. Pa to je zaštitnik tih građana, nije on zaštitnik naroda, nama je trebao on zaštitnik. Mi smo mislili da je to zaštitnik naroda, ne, on je zaštitnik građajnera. Građajnera, malo građana i onih nesretnika koji ne znaju više gde se nalaze, ali jako lepo žive i plivaju. Plivaju u ovom društvu zato što je ovaj brlog baš njima i namenjen. A nama, ono što su namenjivali, mi to ne prihvatamo, mi nećemo da dozvolimo da nas maltretiraju razne budale. I zbog toga pokušavamo da na ovom radiju sasvim suprotno pričamo od svih onih koji su medijski okupirali našu lepu... Koji pričaju gluposti. Jeste, i našu lepu zemlju Srbiji potpuno medijski okupirali sa nekim budalaštinama. 409-2284 je broj telefona, snaga.naroda2 je Skype adresa, a na telefonskoj vezi imamo koga. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan, gospođo Jasmina, pomaže Bog. Dobar dan, Marko. Dobar dan, Bog vam pomaga. Bog vam pomaga. Ja sam hteo nešto da kažem, ako može, koji na mene ovdje juče ostavilo jako mučan utisak. Samo izvolite. To je ona komemoracija u Jasenovcu. Au, da, to je bilo baš strašno. Koje je toliko, molim? Bilo je baš strašno, bilo je odvratno, znam. Da, toliko jadno i žalostno što se tiče naših naroda, da nemam reči. Kada ćemo mi da shvatimo da je Jasenovac samo jedno mesto, a da su posljedice Jasenovca cela Sava i tog Dunava od Beograda do rumunske granice. Ono što su tamo masakrirali i unakazili srpski rod i porod, tamo leži samo mali deo. Većina sve te nesreće naše je to plovila Savom i Dunavom. Nažalost. Obalom Save i Dunava postoje masovne grobnice onih koji su plivali od dece. Mislim da vam ne nabrajam sad. I možete da zamislite monstrum šta može da uradi od čoveka. Jeste. To je bilo toliko strašno da vam kažem da je čak i naš predsjednik države, novopečeni predsjednik države, koji je još uvijek i predsjednik vlade, uskoro će biti i gradonačelnik, uspeo da zaplače i rekao je da je to bilo ipak strašno. Nije mogo ni on da izdrži, da pokrije te Hrvate, jer to je ipak Todorićeva nacija. Da, ali ga to neće sprečiti da mimo ovih 190 ustaških firmi u Srbiji da dovede još 190 i da ih investira sa po 10.000 evra. Jeste, bit će još Agrokora. Pa da, bit će toga koliko hoćeš, samo da ne bude ovo ovde. Kad već govorimo o tome, jedno pitanje, šta tamo traži ambasadorka Sjedinjenih Američkih Država u Donjoj Gradini na komemoraciji? To mi nije jasno. Zbog čega nije otišla tamo pored one ustaške ploče? Ona je otišla da uživa tamo, znate. Pa ne verujem baš da su toliki nije baš da uživa, čula je nešto. Nemojte preterivati. Ne, ne, logično je, Marko, predstavnica, zvaničnik države koja je isto tim Srbima došla glave 99. i još uvijek im dolazi glava. Ona je otišla da pokaže neko svoje saučešće. I naravno, dobila je ono što je tražila, jer Milorad Dodik nije htio da se rukuje sa njom. Sad kako, ima onaj snimak koji je ovako, da ona pruža ruku, on samo prođe i rukuje sa sljedećim. Što je sve rekao. Naša država nije se udostojila da barem jedan dokumentarni film bilo kakav. Jer znate? Znači mi moramo da zaboravimo, da ne znamo ko su... Pa nema ko, da vam kažem. Pa da ponove ovo po treći put za 100 godina. Znate šta je naš najveći problem? Što mi nemamo ni istoričare. Nema ko da se pozabavi time, ne može... Ali Marko, imamo narodno pamćenje, nama istoriju nikad nisu istoričari ni pisali, kad god su je napisali, iskrivili su je. Imamo narodno pamćenje, imamo svedočenja, samo to treba prikupiti i to je to, to je istorija. Ali ko će to da režira, ko će to da... Jasmina, sve to postoji u arhivima, kad sam ja kao dete mogao da vidim neke fotografije, znači koga zanima, izgleda nikom ne zanima.
Gledao sam u Poljskoj, ulazio sam u muzej holokausta, gde su bile fotografije i filmovi, to je nešto kao non-stop bioskop. Tu sam prvi put video one scene koje, o kojima sam čitao. Video sam snimljene onu skelu gde su se klala srpska deca. Možda je to neprijatno neko da čuje, možda je to prošlost, ali mi to ne smemo kao ljudi, kao narod da zaboravimo uopšte. Pa ne da ne smemo da zaboravimo, nego naša uopšte ta javnost, odnosno ta i filmska industrija, kako kažete, i publicistika i sve to što se ne bavi... To ne mora, Marko, nama ne treba filmska industrija, to postoji u arhivama. Ma jeste, ali ko će da pusti? Da je to, to tako bilo sve stravično, da to prevazilazi svaki dokumentarni film. Kako o tome napraviti dokumentarni film? Ne znam. Ma treba napraviti i filmove, ozbiljne filmove koji će da... Da li bi mi mogli, Marko, kao narod, za početak da obeležimo sve te masovne grobnice od ulaska Save u Srbiju pa sve do izlaska? Pa naravno. Ima ih na stotine. Naravno, to je možda i najvažnija stvar da... Ja to nosim u sebi. Ja to nosim u sebi još kao dete. Ali vi govorite o obeležavanju pogroma nad Srbima u državi u kojoj se dižu spomenici zlikovaca na jugu Srbije. Da, totalno nesmetano. Ja bih voleo to da se uradi kod nas, da damo počas i poštovanje tim nevinim Božijim anđelima i žrtvama. Ja neću da vam pričam scene šta je sve prošlo Dunavom. Strašno. Majki s decom, mislim, to je nešto, da vam ne bi kvario programe, znate. Ne, naprotiv, to treba reći, vidite. A još nešto da vam kažem, da. Kasnije, posle toga, kada su došli oslobodioci, naša ljudska nesreća, oni koji su streljali komunisti, bili su isto vezani žicom od 3 mm kao ove ustaške žrtve. Pa je naša nesreća, posle se to nizvodno od Beograda izmešale. Jedino se znalo po starosti otprilike ko je, dakle... Jeste, ali ajde sad da krenemo, da rezimiramo, ako dozvolite, jer ovo znamo, sve što ste rekli, dobro je što ste nas podsjetili na to, dobro je što pričamo o tome i da kažemo možda šta treba da uradi neko ko je u poziciji ovde da bi mogao da emituje takve filmove. Marko, sad si rekao ovo znamo i činjenica je da ovo narod zna, ali činjenica je da to narod, isti narod ovaj, zaboravi svakog trenutka kada bude ključno da se toga seti. Pa evo, upravo nam se priprema nova jugoslovenština. Ja mislim da... Apsolutno. Znate šta je naša najveća nesreća? Što smo mi dozvolili da nas isti ti hrane lebom i to su naši veliki investitori. Pa to je najveća tuga i beda. Ako Srbija ne može da nahrani samu sebe, treba dođe neka ustašija iz Zagreba ili iz Hrvatske da mi otvara ovde poljoprivredne kombinate. Pa ja ne znam kakva je ova vlast. Da su oni isti, da su slični. O čemu se ovde radi? Ako se sve sakriva i pljuje, niko narod izgleda da ne smemo da znamo i nemo prava na život, apsolutno. Srbi treba da znaju jednu stvar, samo ću vam reći ovo što je Jasmina rekla, se sprema nova jugoslovenština. To je najgora stvar moguća za srpski narod, jer je srpski narod na svojim vekovnim teritorijama izgubio tu konstitutivnost svoju koju je imao. Formalno je izgubio u odnosu na svet i zbog toga bi bila ta... Državotvornost u narodu koja je u gen. Koja je u stvari i najveći početak. To se vidi golim okom. Jer Jugoslavija je bila država koju su tvorili Srbi uglavnom. Nama komanduju ovde u Srbiji republike, bivše republike i njihovi satrapi. Da, da. Svoj centralni komitet prenijeli u Srbiju ovde i sad su oni neki Evropejci. Tako još nisu te... rekli da su ponovo Jugoslovenije, ali kada im dođe vreme, oni će to reći. Tako mi Teja zapravo i radi sve te gadosti i dobro, gure. Da vas ne zamaram. Ne, naprotiv, bili ste divni, vrlo konstruktivni. Hvala vam, pa evo i da prokomentarišem, pa evo recimo to što smo mi konačno dobili svoju državu, Srbiju, onako kakva je ona iskonski se zvala. I to je pravo, ja sam se čudila zbog čega toliko proplakanih suza zbog odlaska Crne Gore, jer meni bilo
onako stravično da nam se država zove Srbija i Crna Gora i kao onaj Sao Toma i Principe, kako se zove. Tako da mislim da bi, da je pre svega najveći zadatak svih koji žele dobro ovoj državi da je sačuvamo ovakva kakva je, dakle, Srbija. Nikakva Srbija i Republika Srpska, Srbija i Crna Gora, Srbija i Severna Makedonija. Mislim, ko hoće da bude sastavni deo Srbije, on mora da pristane da, da živi u državi Srbiji. To je ono što se sa mnogih strana već priča, kako Republika Srpska će se spojiti sa Srbijom, ali će zadržati svoju državnost, pa onda budi država za sebe. Da, da, neće moći da zadrži državnost, Srbija je Srbija, iako je Republika Srpska tvorevina srpskog naroda, koju je Milošević kao tobože izvuko iz Bosne, ali je izvuko mali deo, jer je mogao da izvuče mnogo više da je bio pametan i vispren. I da je bilo pravde, da. I da je bilo pravde, a mogo je čak i da se potrudi i u nepravdi da izvuče više za Srbiju, ali je, nažalost, nije umeo i nije znao da pomogne, pa se zadovoljio time. Republika Srpska je tvorevina srpskog naroda, u njoj žive uglavnom Srbi i to bi moralo da se uklopi u Srbiju, kako ti kažeš, i da postane deo jedne Srbije, jer da. Srbija je institucija. Srbija je država srpskog naroda. Naravno. I ne može drugačije da bude. Ja neću pročitati poruku koju nam je poslao Ratko, učinit ću mu uslugu jer se ovde nespretno izrazio, ne verujem da on to ovo ovako misli, ali eto samo da mu kažem da ne može ovo, sve ovo što se poslednjih godina dešava srpskom narodu, ne može da se uporedi sa Jasenovcem, mislim da se malo Ratko pretičao, ali dobro. Dobro, ja nisam ni video tu poruku, ali u principu ljudi imaju pravo na svoje mišljenje, ali mi ne moramo sa tim da se složimo. I da širimo. Mislim da Ratko je ovo dobronamerno rekao, ali je nespretno uporedio tu paralelu. Vrlo je važno sad u javnosti biti sa čistom istinom, sa onim, pa makar ona bila i surova i teška, ali se mora reći. Dobar dan. Halo, dobar dan. Izvolite. Da skinem to. Hvala, počujemo se. Čujemo se, sad ste ovdje skinuli, izvolite. U redu. Marko, samo da vas podsjetim da mi je jako drago da ste se setili solfeđa sa onom pesmicom Lazi Lazo Lazare. Jeste, to je bila mala. Sledi ono, mi idemo preko polja. Jeste, i Solčance Zahaja. A Solčance Zahaja, Irvas tiho spi. Ja sam ga uvijek zvao Irvas. Nisam znao da je Invas, da je slovenačka priča Solčance Zahaja na sol. Dobro, da to ovako samo u prolazu, nisam se zbog toga javio. Naravno. Javio sam se zbog vrlo ozbiljne stvari. Pre neki dan, prekjuče, Karli, sluša malo skupštinu i naletim na sledeću situaciju. Boško Obradović podnosi rezoluciju i čita je u 10 tačaka kojom predlaže da Narodna skupština Srbije donese tu rezoluciju gde se osuđuju ustaški zločini u NDH za vreme Drugog svjetskog rata. To je u 10 tačaka. E sad, ovo ja ne govorim da bi veličao Boška Obradovića. Nije on tu bitan. Bitan je tekst te rezolucije. Čak i on predlože i ovo, ako na prednjacima se ne dopada, što on to predlaže, kao oni predlaže, pa će on prihvatiti. Meni je sve jedno, makar to i Čeda Jovanović predložio. On će 100% samo. A dobro, ali ja vam kažem, meni je bitan tekst te rezolucije, mada ja znam, rezolucija, komad papira može da ode, ali da stoji zapisan dokument da je Skupština Republike Srbije donela takvu rezoluciju i osudila te zločine. Yes. To je samo još jedan dokaz za tu Skupštinu, nikad više ne smemo nazvati Narodnom Skupštinom, jer ta ista Skupština je to odbila. Pa samo ja smijem, ako mogu da završim. Izvalite. Evo, i sad dolazi ono što je za mene poražavajuće. Dolazi glasanje. Znate koliko je glasalo za tu rezoluciju? 19 poslanika. Jedan veliki broj nije uopšte glasao, a ogromna većina nije glasala. A jedan veliki broj glasao čak protiv. Sad to se događa
na sednici Narodne skupštine Republike Srbije. I sad Vučić tamo u Jasenovcu plače. Pa stvarno, da. Ljudi, to je za mene poražavajuće, ja ne mogu to nikako da shvatim, dobro razumijem i da sam matur i izlapeo, ali to meni ne ide pod kapu. Da, pa makar da stoji dokument zapisan, ne. I sad, kakvi su to naši poslanici? Još im stavljaju crveni tepih i gardu kad ulaze na sednicu i šta te ja znam. Koga oni zastupaju? Stvarno, treba sramota da ih bude. Kolike žrtve je ovaj narod dao? A vi pretpostavljam vidite da su svi ti narodni poslanici obične udvorice vlastima i da su zato i došli tu i uspeli. Vi dobro vidite da oni koji su želeli da postanu narodni poslanici iz nekih alternativa ovde koji su bili časni i normalni nikada nisu mogli da uđu u Skupštinu jer ne mogu da joj priđu. Ne, ali ovo je, to sam hteo da kažem. Dobro, naravno, to je stvar kojom se treba baviti u istorijskom smislu i zato se i mi zalažemo da se postave pre svega istoričari, jer mi ne možemo bez nekog ko koordinira to da radimo. Neće Skupština biti, Skupština je skup udvorica Aleksandru Vučiću, koja je, nažalost, i onaj deo koji je Kobajagi tobože opozicionije, takođe projektovan i etabliran u toj Skupštini, tako da od nje možete da očekujete parcijalne te stvari, kao što kažete da je Boško Obradović to predložio, ali on je predložio to znajući da neće proći jer nema da, većinu. Da, nije pripremio, za takve osetljive stvari se prvo pripremi, jest. Pa se onda s tim igra. I nema većinu. To ne možete da se dovodi jest. Ovaj narod u situaciju da to gleda. Jeste. I da jednako su krivi i ovi koji su tako nepripremljenu predložili i ovi koji jest. Su to. Šta je on hteo da pokaže narodu to, da je Skupština nije narodna, pa mi to znamo da je to politikanska jedna ustanova koja se odrodila odavno. Ja mislim da je to, Jasmina, jedna amortizacija onoga što se u Skupštini radi, da je to prosto, kad nešto izađeš sa nečim, mislim, uđeš u vodu, a ne znaš da plivaš, mislim, to stvarno nema smisla. On je izašao sa nečim što je znao da neće biti prihvaćeno. Pa dobro, to je za mene bio dobar dokument da to ostane makar u arhivi. Ma dobar, ali nema bez istoričara, nema uticaja. Ali dokumenta nema i znalo se kad se podnelo da dokumenta nema. Ali sad vi pogledajte situaciju, nađe se neki pravdoljubiv, pravedan istoričar i pokuša nekim svojim tezama da na zapadu objasni ljudima šta se dogodilo u Jasenovcu, a oni mu iste te stručnosti kažu pa čekaj, izvinite, pa to što vi ovde pričate to je odbijeno u vašoj Skupštini. Jest. Da. Tačno. To si dobro rekla i to je suština. Sami sebi sečemo grane na koje treba da se držimo jer ne daju nam da sedimo. I oni su taj problem tog genocida rešili tako što je tim jednim aktom koji je odbijen. I onda sad dalje više nema smisla ni praviti to. A šta koda priča kad je vaša Skupština to odbila? A mora da, jeste mi mora da brinemo o Agrokoru. Znate šta, ako sam ja pogrešio, oprostite mi. Niste vi pogrešili, vi ste divni. Ne, mi samo dopunjavam ovo što ste nam rekli, to jeste to, ali ne mogu da verujem da se s tim igra. Mi nismo rekli da ste bilo gde i bilo šta pogrešili, mnogo vam hvala na ovom infu, ali mi znamo to jako dobro i znamo i zašto je to puštano. Mislim, neke stvari možda malo više znamo nego što smo rekli do sad, jer moramo da ih pravilno rasporedimo, da ne bismo se istrčavali, eto, prosto. A eto, ja sam osjetio potrebu to da kažem na ovom radiju, ne bi li još neko to čuo. Pa da, to je bilo sasvim korisno i hvala vam mnogo, veliki pozdrav. Hvala na strpljenju, prijatno. Hvala vama na svemu i slušajte nas i dalje, javljajte nam se češće, bit ćemo srećni i zadovoljni, 409-228-4 je broj telefona. Izgleda, Jasmina, da imamo još nekog na vezi, tako mi se bar čini u ovom trenutku. Pa dobro, to je lepo što nam slušaju. Lepo, divan svet je počeo da nam se javlja zaista i
vrlo je korisno da razmenjujemo ova mišljenja. Ja sam stavio i na Facebooku da je to nagradna igra, a glavna nagrada je osvešćenje. Pa sad, ko ne shvati koliko je ta nagrada korisna i dobra za njega samog, taj neće shvatiti nikad ništa, jer glavna stvar je da imamo svest o sebi da bismo mogli da živimo. Dobar dan. Alo? Da, izvolite. Pomaže Bog. Bog vam pomogao. Bog vam pomogao, izvolite. Radovan iz Subotice ovde. Hvala Radovane, izvolite, slušamo vas pažnje. Pa, htio sam samo da kažem, pored ove naše tuge, Jasenovačke i ostalih stratišta velikih, imamo mi istoričare koji su precizno, naučno pokazali, dokazali sve, znači egzaktnom naukom. Međutim, oni ne mogu jednostavno da se pojave ovdje. Vi znate sigurno i čuli ste i znate doktora Srboljuba Živanovića. Da. Pa on da. Je... On je bio gost na našem radiju često. E, tačno tako, tačno tako. Znači čovjek je naučno, precizno dokazao kad je prekinuto iskopavanje, sondiranje jama. Na 800.000 je prekinuto. Materijal je... Da, on je lično stradao zbog toga. Mora da pobegne iz države, jedva je živ ostao. Znači na 800.000 je prekinuto iskopavanje jama, sondiranje jama. A da ne pričamo o Savi. Znači, to su precizni naučni podaci. Međutim, to se manipuliše ovi koliko blebeći o nekih 700.000, tek tako kao 700.000, koji bre 700.000, kad je 800.000 samo. Mislim, ispada da licitiramo, da se, ali moramo da licitiramo, jer svaki ubijeni je greh ako se zaboravi, bilo koji. Zašto da ne potenciramo na toj istini našoj? Na toj, što kaže, to nam je velika tuga jedna koja nas pritiska i opterećuje. Zamislite da se ogrešimo samo o jednu osobu koja je tamo stradala, a da je mi ne priznamo da je stradala. Tako je. Da, ali evo, da, opet treba vratiti svest ljudima da shvate da je vera u Boga davno ovdje uništena u jednom delu naroda i da je vrlo važno da se radi na edukaciji onih koji su nevernici, da bi se vratili k sebi i da bi vera u Boga mogla da spase Srbiju i srpski narod. Pa svakako, pa sa žrtvama našim se manipulisalo. Ja znam, iz prakse ljudima su govorili, kaže, pa da ima Boga, komunisti, da ima Boga, pa što vam nije spaso, što ti nije spaso roditelje? Mm-hmm. Znaš, u tom stilu, znaš, to ubijali... Da, pa naravno, ubijali su Boga u ljudima i je drug titul teo da bude Bog. Ali, da, ali to sam hteo da kažem. Imamo mi istoričare, imamo vrhunske te ljude istoričare, tu nema dileme, nego samo jednostavno... Ne mogu da priđu, oni nisu relevantni. Jer im ne daju relevantnost neki ljudi zli. To je sve. Oglašavaju ih neozbiljnim nekim ljudima koji nemaju tu moć da kao iznose ove Bogom dane istine. Drže ih na marginama. Inače, doktor Srbolju, to znate sigurno da je on, doktor Srbolju Živanović je ispred Britanske akademije, predsjednik komisije za utvrđivanje zločina u Jasenovcu. Znači, da, ali onda kad mu je rečeno dokle sme da ide sa licitiranjem, a preko koje granice ne sme, onda je došlo do problema, Tačno. A vi se sećate dobro kad je onaj film o Jasenovcu, ne o Jasenovcu, nego taj dokumentarac koji su ustaše snimale u zverskim mučenjima. To je Lordan Zafranović, mislim, svaka mu čast na tome. Ovako to je okupacija rekla. U 26 lika, da. Ne, gospođo Jasmina, to je film koji su snimale ustaše u Jasenovcu. I koji je poslat bio na onaj tamo, kako se to zove, Đurku, kako se to kaže, ma ne izložba, nego mislim o holokaustu u Njujorku. I on je volšebno nestao. Jednostavno je nestao. A Lordan Zafranović, taj režisar koji je režirao taj film Okupacija 26 slika, je ovako rekao. Mene je najviše užasnulo, kaže, u tom dokumentarnom filmu o mučenju. Kaže, što sam video odmah da su snimali profesionalci. Možda, kaže, i danas snimaju. To je ona užasna stvar koja se dešava. To je, što to je neprekinuto, to je, znači, taj kontinuitet. A naš ovaj nesretnik što plače, pa to je jezuitsko plakanje. Ti plačeš vamo za narod, a ovamo podmuklo sve radiš za njih. Znači, to je čisti jezuiti, to ne može da bude gore od toga. A što je Marko spomenuo ovoga Broza, ovog ratnog zločinca, ja sam slušao neki dan... I ratnog, i predratnog, i posleratnog. Jeste. Slušao sam neki dan emisiju, Jasmina, ti si vodila sama, kad se uključio Beograđanin, koji kaže, hvala Bogu da nisam Srbin. Da. U tom stilu nešto.
Evo ovako, ja predlažem, mislim, vi to vaša je stvar. Znači, svi mi znamo, ratni zločinac, saradnik Hitlera, saradnik Ante Pavelića, pobio 25.000 neviđenih Srba samo u Beograd kad je ušao. I Sremski da front. Da ne pričamo o drugim gradovima. A Sremski front? Ma da ne pričamo, da o deci, da ne pričamo onom kasnije i ostalo svemu. A posle toga koliko je svojih neprijatelja političkih neistomišljenika. Da, u svakom slučaju. I mislim da je uvreda za Narodni radio, je velika uvreda da dođe neko i da počne da priča nešto o njemu superlativno. Ne daj Bože, Ja sam se zato i zalagao. Evo, govorio pre neki dan, sam dopustila isto da se opirat biciklista, to bože zalaže se za biciklističke staze, sve plemenito. I gura taj hrvatski lobi poput onog malog što je pokušava da pravi političku karijeru. Ako mi dozvolite samo da kažem ono, zašto sam se od samog početka zalagao, da se Josip Broz stavi u kontekst istorije i da se kaže da je bio kreten, da je bio ubica, da je bio kriminalac ili oni koji misle da je bio dobar neka probaju da dobiju to. To su njegovi čauši i njegove sluge koje žive ovde, parazitiraju na narodu srpskom. I znači, treba da se stavi u kontekst istorije, da se raskrsti s Josipom Brozom i da niko više u životu, nikome ne padne na pamet da bilo šta dobro kaže o njemu. Da bismo krenuli da uđemo u istoriju i da počnemo da pravimo srpsku istoriju koja će nas jednostavno predstaviti svetu u malo boljem svetlu nego što smo predstavili sve. To je moja želja bila od uvek i zato se zalažem. Idi, brate, u Hrvatsku i pričaj im tamo o Brozu šta hoćeš. Me to ne zanima. Ja sam ceo život... Srpski narod velika uvreda to. Ceo život sam proveo kao čovjek koji se bori protiv kulta Josipa Broza i nažalost mnogi smo stradali zbog toga, ali idemo dalje. Naša želja je da to dovršimo, to naše započeto, da bi generacije koje dolaze iza nas živele srećnije i normalnije, u istini i istino ljublje. Da se otarasimo tog balasta jednom. Jeste. Da se otarasimo te zavode. Jer istino ljublje je jedina stvar koju treba da interesuje ovaj narod i generacije koje dolaze, da bi mogli dalje da žive svoj život koji im je od Boga dat, kao lepa. Samo naši nesretni ljudi, Srbi, samo naši. Ja ne znam, nisam čuo čovjek. Naši, ne mogu da shvatim ove druge, mogu, njima nisu to Srbi, ja ću vam reći da to nisu pravi Srbi, da su to ljudi koji su odrođeni. Da, ali Marko, ove generacije manje više već prolaze, te generacije to su još uvek zasenjene tim likom i delom. Šta je problem? Problem je što to o čemu mi sad govorimo mora da se provuče kroz škole. Pa da edukacija se vrši. Tako neko gradivo u osnovnoj školi. Pa deca se javljaju i pričaju kako je bilo dobro za vreme druga Tita, znači da je to opasno. Da, tako im rekao baba. Pa dede i od toga su... Pa vrlo je opasno, znači i te generacije su zadojene. Još uvek možemo da ih ispravljamo. I to je... A to ne pričamo da je mnogima bilo bolje zato što su tad bili mlađi i lepši. Ali ne samo kroz školstvo... Ma kakva je priča da smo bili mlađi i lepši? Mislim, bila je... Idiotizam je to. To je bio totalitarni režim koji je ubijao ljude. Koji nisu slagali se sa tim totalitarnim režimom. Mnogi su morali da pobegnu u Ameriku, u Čikagu, u neke gradove, ali su tamo izumrli polako i došla su ta deca koja, nažalost, tamo slušaju od američkog establishmenta priče o Srbiji i srpskom narodu koje su negativne. To treba da se ispravlja, tu treba da se borimo, da vratimo srpsku svest. To. Marko, veruj mi nešto, kod mene dolaze u lokal, ja sam ugostitelj, dolaze tako dečaci, momci, gimnazijalci. I onda oni kažu, pa čekaj raco, pa znaš tata kaže, bilo le... Ja onda kažem ovako, slušajte me, deco, sad dobro. To može vama da priča. I ja počnem onako taksativno da im objašnjavam ovo i ovo. Da kad sam s nekim hteo da razgovaram, mogo sam da razgovaram samo sa dobrim prijateljem. Čim se treći priključio, odmah prelazimo na neutralnu temu. Znači, dobro je to bilo za ona, ja ih zovem tako te nesretne, koji su na nivou stoke. Znači, tebe ništa ne interese u životu. Oni nije, kaže, mi samo ne pevamo i da sviramo, ništa nas ne zanima. Pa zašto ste onda sposobni, somovi koji svirate i pevate, ako ne, da nešto i radite i gradite? Tačno tako. To je suština. Ja im onako, ja sam, stvarno sam tu malo onako, možda malo i nagao, ulazi mi nesretni likota neki u kafanu iz vrata, viče, jeste, dobar je Tito bio, ovo sad ne valj ništa. Oni su najgori. Ja sam ovako i kažem, molim te lepo, ko je te šta pitao?
Da li te neko, nisi znao da nazoveš Boga, da kažeš dobro veče, izvoli, izađi napolje, rekao, idi u hrvatsku kafanu, neko je tamo to pričaj. Sram te bilo. Jeste, izbacim ga iz kafane. I Bosna, da znate, i ta Bosna, na Bosni je, u Bosni je na brdima pisalo Tito, ispisano... Joj, majko moj, kakim Bosna, meno kod mene, u, kod Bajne Bašte, u rodnom selu Rugačić, pa da, po Srbiji je to pisalo. Pa, nije pisalo. Da, to nisam viđao po Srbiji. Ma, mislim, da ne pričamo o kultu, znaš, to je faraonski kult. Ali faraonski kult koji nije prekinut. Evo da zamolim... 25. maj u Beograd, ja poludim. Da zamolimo naš dobar srpski narod, dobri srpski narod da krene, da se bori protiv kulta Josipa Broza, jer je posljednji trenutak da se raskrsti sa tim, jer kako je Jasmina malo pre ono umelo lepo da kaže, izgleda da nam se sprema novo jugoslovenstvo, a to je novo ustaštvo, nije to... Kako da ne, kako da ne. Nije i novi Jasenovac. Da, jeste. Da, tako da ne. Tako... Ako nemamo pamćenje, to se dešava, nama se to ponavlja zbog pamćenja. Divni ste za ovu inicijativu i pridružujem se, mnogo vam hvala na ovom. Evo, ovako samo, ja se izvinjam, moram da što samo recite, naravno. Oboje. Da, da. Jasmina, pogotovo tebe. Nešto mi pričaj tu, čujem, ako ja ne gledam ovaj skup i te gadosti, razumeš? Nešto slušam od ljudi kao oborena je ovaj predlog u skupštini. U vezi ovog pederluka, ovoga, ovih lezbača, kako se zove, ne znam kako se zove taj paket njihov, taj u vezi... Za školu, a? Da. A to nije oporeno, nego su rekli da će ga ublažiti malo. To oni rade tako, prvo udare žestoko, onda kad krene narod da se buni, onda to bože ga umiju ili odlože dok narod zaboravi i samo čujemo da je... Da. Nego vi ste tamo na izvoru što kaže, pa vi to treba da znate. A ovdje se kao, ja ne znam, nisam gledao, nemoj da kažem, sam gledao sam skupštinu pa znam šta je bilo. Ne znam, ne gledam, ali tako čujem. Kaže, ne, to je oboreno. Ma šta je oboreno? Da, to će se kao malo pretjerati, znači zvati će 2-3 sličice i zbog toga ja ovdje propagiram da mi ne smemo da se smirimo dok se te žene lezbeke ne isteraju iz tog ministarstva. Ma nije smela ta ideja ni da se pušta u skupštinu, mislim da su ljudi pametni, ali skupština nije pametna. Da. U njoj su, naravno, da ne kažem, neću da govorim. Ali nema dalje od ovoga, dno nema, ne postoji. Gotovo, nema, pa naravno, zato što su inicijative, upred, što kaže Jasmina, tih prokletih žena u crnom i svih tih soroševaca bile toliko moćne da su one obrlatile vlast. Nisu one više Marko na ulici, oni su sad u institucijama zauzele položaje. Nisu one ni kod Tadića bile na ulici, nego su bile na televiziji svaki dan, tako da ovaj, i u to vreme su sve te žene bile na televizijama, a na ulicu kad izađu onda nalupavaju šamare nesrećnim ljudima koji dođu da pričaju o tome šta im se dogodilo. Znači vi nemate nikakve informacije iz skupštine da je to oboreno? Ja nemam, ja sam bio napolju. Nije, to treba da bude izglasano, ja mislim, u maju. Aha. A stupa na snagu u septembru. Vidim da su ljudi prezadovoljni, svi su oduševljeni. Zbog toga treba izaći, vidite, zato treba izaći na ulicu, a ne zbog Saše Jankovića. Da, u svakom slučaju. Nego za te stvari treba ti mladi ljudi da izađu. Upravo borba protiv tih stvari koje predstavljaju genocid, jer genocid je biti peder, biti lezbejka, to je napravljeno, naravno, nije to više normalno, kao što kažu, to je bolest. Ali ta bolest se leči, nekim... Evo, posljednji kampanju, ja ne znam da li si pratio ovu što se stucala u kamion, ne mogu više nime da joj pomenem. Ona mesecima priča o natalitetu, o beloj kugi, ovom onome, a ovamo podržavaju pederluk i lezbejstvo i to propagiraju kroz školu. I to je... Koga oni zezaju. To su dva nivoa, jedan je onaj gornji, lažni za narod, a drugi je onaj suštinski, što se radi. Ubijaju pojam tu jadnu decu. Jutro sam čuo da je otkrivena neka nova polna bolest. Po televizijama samo izmišljaju bolesti. To je strašno. Novine pune silovanja, tako čovjek pomisli da to nije pre bilo dok smo mi bili neki dobri Srbi, nego sad kad smo se prozirili, počeli smo međusobno da se silujemo i da se ubijamo. Zbog čega? Da bi oni pravili ovakve projekte. Pa da, muški član porodice je najveća opasnost pod dete, mislim. Strašno. I u tom programu piše da je veća opasnost za dete, to će oni da govore detetu u porodici nego na ulici. Da, da.
Znači, to ja, pa kažem, ja sa sumnjića sam ja bio odmah, nisam gledao, kažem, ne gledam, ne mogu, nemam stomak za to, ali ovaj, ne. Kaže, ja oboreno, svi su nešto sretni, nasmijani, vidim ja ljudi sretni, kaže, to je oboreno. A to njima samo malo daš nešto površno, oni kažu, gotovo je to. Ma čekaj, kako je gotovo. To se samo malo povuče da se skupi prašina, da se slegne i onda samo saznamo gotovo. Samo dete posle priča gluposti kad dođe iz škole. Ako ćemo da rezimiramo reću, treba se izboriti i diskreditovati decu Brozovih udbaša. Mislim da je to, da je to suštinska priča i ako bismo u tome uspeli, a narod može, jer je narod jači od njih kad bi došao svesti, morali ali, bi... Ali, Marko, narod je došao svesti, narod je neorganizovan. Sjeti se kakav je otpor, kakav je šok bio u narodu kad smo saznali ko će nam biti ministar prosvete, vlasnik privatne škole. Kakve veze ima privatno školstvo sa prosvetom državnom? Da, slučajno, pa taj, evo, to je njegova sad inicijativa, nije to... I eto, čovjek radi ono zašto je došao. Tačno, baš tako. E, dobro, baš sam ovako hteo da vidim, jer vi ste ipak informisani o to kod vezi do ovoga, baš mi je to nekako najveći trenutno... Nadamo se da će se na tome poraditi, da to ne prođe i da će naša javnost početi da izlazi na ulice i da ustaje zbog pravih stvari, zbog borbe za svoju slobodu, za slobodu svoje budućnosti i svoje dece i potomstva, a ne za slobodu raznih izvitoperenih misli. Pa ne i oni koji nam... Da, pa to se projektuje na nas. Koji nas truju time da je to dobro i koji nas teraju na gej parade. Divno je što je Putin to uradio i to mi se jako dopada. Nisu sve stvari najbolje koje on radi, ali to sa gej paradom... Evo sad je upravo Putin isterao Jehovine svedoke iz Rusije, zabranio. Hvala Bogu. Rigorozno zabranio. Jasmina, ne znam da li se sećaš kad je onaj nesreti Jelcin bio na vlasti. On je tako je bila inicijativa da se ukinu te sekte, to spam užasno, to je preplavilo, mislim, Rusiju to ide i sa istoka i sa zapada sekte stižu. Ma Rusima su tad silnu decu oteli. Ehe, to. Ali kad je on to pokušao, samo nagoveštaju bilo. Odmah je proradio telefon iz Vašingtona. Da, ali je... Alo, šta to radi? Znate zašto? Zato što je pre Jelcina i mnogo gori bio Gorbačov koji je perestrojku napravio, koji je napravio svo ludilo i koji je uništio Rusiju, veliku rusku državu. Tačno. Ali kažem, sekte to ljudi pocenjuju malo, znaš, ovako... Ali nije to baš tako za podcenjivanje. Kako je podcenjivanje? To je baš onako rak rana ovom narodu, te sekte. Ne znam se više s kojih više strana dolaze. Ja živim u Subotici, ovako na 50 metara od moje kuće, šta da ti kažem, to su neki, Bože ti sačuvaj. Danas kad ovako u betonu dole na trotoari sred kući, sred te njihove zgrade je uslebljeno onako u beton Isus Hrist i takve stvari. Mislim, danas kad staviš na pol dole, to su, Bože ti sad, to ovdje ima, ja mislim, jedno 50-60 sigurno što se zna registrovanje. Ma da, pa oni su imali zvanično svoju izložbu satanističku i vodili su decu. Učiteljice veronauke su vodile decu na satanističku izložbu da upoznaju tuđe vere. Pa dovoljno u katedralu katoličke da se odvede, ne mora vidjeti dalje, nigde, to je isto satanističko. A u katedralu vode i ove studente sa bogoslovije. Da. Tačno. Pa ja sam rekao na samom početku, a to niko nije zabeležio i svi to ignorišu. Ja sam govorio, kad je krenuo ovaj radio, da je najveći greh našeg patrijarha ekumenizam koji zagovara. Ali niko mi nije hteo da sluša. Su bili svi veliki vernici koji poštuju institucije, sistema, institucija ove države je Srpska pravoslavna crkva i njen blagi, divni patrijarh koji je veliki ekumenista i koji je to priznao na samom početku svom napaćenom srpskom narodu. Tačno. A to mora da se zabeleži. Sećate se vas dobro 90. godina kad smo bili u najtežoj situaciji u poslednjih 20 godina, ono za vreme rata. Oni su tad za vreme rata promenili jezik službe. Znači, prešlo se sa jezika koji se vekovima služilo u hramu, prelazi se na običan ovaj jezik. Ali da je to urađeno, pa inicijativa, pa pitaš, pa postavljaš da vidi narod, šta narod kaže na to. Znači, ti to radiš ovako podmuklo za vreme najveće nesreće srpske. Za vreme rata, za vreme one inflacije. Oni su prešli na novi jezik. I kaže, to nema veze. Ništa kod njih nema veze, to je sitnica, to je sve malo važno. A sitnice se samo skupljaju.
Naravno. Ako se sećate tog, to je promene jezika. Kako ne, kako ne. I znate pod kojim izgovorom, to je jezuitski, onaj pokvareni, onaj licemer njihov, taj izgovor. Pa znate da približimo mladima. A ja sam pitao tamo sveštenika, pa dobro rekao, da li postoji neki mlad čovjek koji ne zna šta je provider, šta je tamo bod, da ne pričam sve ostale ove pojmove. Čas posla, svi to znaju. Pa šta je teško naučiti 50-ak onih reči, pojmova? Dakle, sledeća varijanta je da se propoveda na engleskom, pa to svi mladi znaju. Da približimo mladima. Pa da ti kažem nešto, Jasmina, kod nas ovde u Subotici u hramu može malo na grčkom, može malo na makedonskom i tako to kod nas ide. Pa ne treba tu instituciju Srpske pravoslavne crkve vezivati direktno s Bogom, jer vera u Boga ne dopušta takvu vrstu jeresi koja nam sa pozicije vlasti u Srpskoj pravoslavnoj crkvi nudi njen najviši činilac. Ma jasno, Marko, tamo vam pošao. Jer mene su napali, ja sam od početka vernik, napali su me razni nevernici da sam ja nevernik zbog toga što hulim na institucije Srpske pravoslavne crkve. Izvinite, te institucije nisu Bog, to su samo bibliotekari koji mogu da budu i da pogreše, a Bog je pisac, čovjek koga treba pisati. Mi moramo da korigujemo stalno. I moramo da korigujemo Srpske pravoslavne crkve. Ali evo da je prepoznamo i trenutak kad je to počelo da nam se radi. Onog trenutka kada su posle tog mračnog komunizma Srbi naglo počeli da se vraćaju veri. Tačno, i tad je došlo do ovog haosa. Tako je. Da. A oni koji su, oni koji su komunisti, oni su važni vernici i zatrovali su zapravo svojim prisustvom crkvu. A oni idu u crkvu, samo treba da se kad treba da se zakunu, Maja Gojković da neće više da preleće iz jedne stranke u drugu, onda odu u crkvu da se zakune. Teško da bi se Maja zaklela u to, šta će krilca njena da radi? Maja s krilcima. Samo treba čitati oca Nikodima. Ima jedna knjiga njegova, zove se ovako: Ipak se ne okreće. Znači, na osnovu Svetog pisma, na osnovu Svetog pisma, na osnovu 2000 godišnjeg iskustva, ne 2000, 3000 godišnjeg iskustva i Svetog pisma, dolazi do konstatacije, do jasnog, nedvosmislenog zaključka da se zemlja ne vrti 1600 km na sat oko svoje ose i te gluposti. Znači, ta knjiga njegova i knjiga u kojoj razobličava naše vladike, koji imaju, koji su puni ljubavi prema katolicima. Ali evo sad nam se ovo mesečitaš Miroljub Petrović, ne znam da ste čuli ovog Ruštovu Petrova, kakvim radima. Eto, on dobija emisiju na Pinku. Ma da, to je neobrazovana jedna budaletina. Super, pa vidite da su kriminalci vlasnici svih medija u Srbiji. Ma jasno, kako da, ma to je... Samo kriminalci ucenjeni drže sve medije i rade ono što treba, ispiraju mozak nesrećnom narodu. Ali Marko, što god mi sad pričali, on će stvarno da nam vaspitava decu, on će da priča o Dušanovom carstvu i da priču o Dušanovom carstvu provlači kroz neke jeresi da bi ovde totalno zblano našu omladinu. Naravno, dok se ne postavi u vladi, prvo da se postavi normalan predsednik vlade, koji će postaviti normalnog ministra prosvete, a normalni ministar prosvete će se pozabaviti svojim poslom zato što zna šta treba da radi ministar prosvete u zemlji Srbiji, a mi to nemamo. Ma jasno bre, Marko, pa najveća tuga. Tuga najveća je to što su Berlin se odrekao učenja od pre 150 godina o Balkanu i tim glupostima, o Slovenima, doseljavanju Srba ovdje i tako dalje. Berlin se odrekao. Knjiga je izdata kojima se zvanična istorija njihova odriče toga, tog učenja. Ali ima jedna zemlja u kojoj se to neće odreći nikad, dok ovoj akademičari stoje tu. Znači, naši i dalje drve, gluposti, te mislim, nebuloze, šta da kažem, nema od njih, od ovih nema gorih. Znači, to su najgorih. Najveći problem je taj što ovaj narod još nijednom nikom od njih nije ozbiljno zapretio. Da to više neće tolerisati što mu se radi. Ovo što sada idemo po ulicama, to je smijurija, pa to zabavlja Vučića, vidimo. Čak mu i doprinosi ili laži ono što kaže ovaj Đorđe Vukadinović, da mu to kaže, unižava autoritet na zapadu. Nije nego, pa zapad to i želi. A on inače ima. On ovako izgleda kao demokrata, on ima vojsko. Evo, Francuzi su izveli vojsku i policiju na svoje demonstrante. Oni imaju veliki autoritet na zapadu, pogotovo kad spavaju po hodnicima. Mislim, to je vrlo zanimljivo koliko je divan taj autoritet, da su ga čak i nama preneli, da kažu da su askete,
a ne spavači po hobi. Marko, imaju Amerikanci korist, onaj divan izraz, oni su pragmatičari, korisni idiot. Korisni idiot, to da. Su, jeste, tačno. To je to. Takav je... Tako da je to jedna riječ za njih je dovoljna, sasvim. Jeste, i potrebno je da unesrećuju što više svoj narod. Da, da. Uh-huh. E pa dobro, ja bi bili od koristi. Zahvaljujem se. Mi se vama zahvaljujemo, vi ste divni što ste na severu Srbije, ovaj pravi Srbin u Subotici, to moram da kažem, nije retkost, ali je divno. Pa nije retkost, nije, da ti kažem nešto Marko, uvek je Srbin ovaj jači tamo gde je teže. Jeste, jeste. Lako je biti Srbin u Šumadiji, treba biti Srbin u Crnoj Gori, druže moj. Mada to... Tamo treba biti Srbin. Mada to primer nekoga, nekih Srba u Hrvatskoj baš ne pokazuje, nažalost, ali... Pa da, a tamo, ne, to je sasvim druga priča. Pa dobro, morao sam to da kažem. Pa ne, da se ne širi tema, nažalost. Da, dobro. I susreta i svašta i... Samo sam ih jednom pitao, kad su počeli da mi hvale Sanadera ovde, Srbi, nesretni otud. Divno. Došli su tu nesilom prilika. Neka čak su ga i Hrvati uhapsili, a oni su... A slušaj, ja im kažem ovako, ljudi, sahrane, nije moment da pričamo o tome. Ali, jel vi mislite da oni vas sad prisluškuju? Pa jeste li vi u obavezi da mi to nesretno satrapa hvalite ovde? Pa niste došli na pravo mesto. Pa nemojte ljudi to raditi. Nemojte se ponižavati. Rekao. Samo da vidimo kako odučiti naš nesrećni narod od tog udvorištva, od tog debilizma. To što gledamo sa širokih očiju samo šta je bilo u Hrvatskoj. Za Boga, šta je bilo u Hrvatskoj? Pa šta me briga šta je bilo u Hrvatskoj? Gledaj, a znači, počeli smo kao tračeri. Ja gledam, vozio sam se nekim prevozom, bio... malo na duži neki put, pa sam toliko tračeva se naslušao da mi je bilo muka jako koliko smo mi, koliko ne živimo svoje živote, tako, nego bravo, živimo bravo. Tuđe živote, to je tako strašno je, tako. Ja imam svoj život, šta mene briga šta tako, drugi rade oko tako, mene, pogotovo ako tako, nisu moji prijatelji, uopšte me ne zanima. Ako su prijatelji, onda ću da im pomognem samo onda kada traže savjet od mene, ako ga ne traže neću da se namećem, to je život. Šta se petlja u velike stvari? Jeste, ako me niko ne pita. Me neko pita, ako umem, ja ću da odgovorim. Ali da se ja petljam u to, ko je s kim bio, šta je radio, mislim, idiotizam, to, na tome počiva ovo udvorište koje na kraju dolazi. Evo Marko, kad reče da te pitam, ja kao tvoj prijatelj da te pitam, kako ti ovo komentarišeš, da je sa 100.000 dinara kažnjen Žito Promet i Sente. Znaš zbog čega? Ne. Zato što su sirotinji skinuli cenu hleba za 9 dinara. Tačno. Aha, i oštetili tako državni budžet. Mm-hmm. Napravili valjda dumping na tržištu ovom koje ne postoji. Da. Vidi kako su, oni štete njihove visosti na čelu države da se ne potroše mnogo. Zamisli ti koji je to štetu nanelo Vučiću što je on skinuo cenu hleba da bi izašao susret sirotinji sa 44.39 dinara. Da, mora da izmisli... Pa to ovakvu kaznu, a kako ćeš da kazniš onoga za koferče onda, šta će onda dobiti? Znaš šta će da uradi Vučić sad zbog tog pogroma, zbog te gluposti? Ima da napravi novu nagradnu igru za račun, posebno za taj grad. Protiv korupcije, ko bude imao račun, možda dobije stan. Jer ovako su stvari sprečava očigledno veliki kriminal. Onaj manji sa drogom i korupcijama, to se jadan, ne da će i sam da se reši. Jadan narod koji veruje da će dobiti stanove i nešto u tom debilom svetu koji se otima... Ja, to pričate o ovoj skupljenju računa. Da, to je idiotizam. To je 46. cinkarenje, denuciniranje i to. Tačno, to je pozadina. Tačno je to. Da, uzmite račun. Umesto da su uveli, evo ja bih podržala, da su uveli akciju prijavi radnika i dobit ćeš stan, pa neka daju stan. To. Tako. To je borba protiv korupcije, a ne prijavi radnika, da sam kupila žvake, pa nisam uzela račun. Jeste, prijavi radnika i prijavi onog poslodavca koji ti nije prijavio. Tačno. Eto, cinkari poslodavca, ne da onog na kiosku. Ali treba svi ljudi da budu cinkaroši i da dojavljaju tamo, misli, to već... Da, dojavljaju da se ne ošteti siroti budžet, pa posle nema za dačiće i za koferče i za... E, dobro, zahvaljujem vas. Hvala vam. Hvala i vama. Pozdravlja, prijatno. Pozdrav. Hvala vama, vi ste divni. Pozdrav za Suboticu. Pozdrav za sve u Subotici koji razmišljaju, koji su pametni, koji su dobri. Javite nam se ljudi iz svih krajeva sveta. Imamo
komunikaciju 011-409-2284 i na Skype-u snaga.naroda2. To su divne mogućnosti za komunikaciju sa nama. Moram da vam kažem da nas sve više sveta sluša i da ako nam se javite, bit ćete vrlo slušan slušalac. I to će biti dobro i korisno i za vas i za nas kojima ćete pomoći da neke stvari saznamo koje ne znamo. Je li tako, Jasmina? A neko nam tako, zove... ja mislim da je vreme za pauzu. Da, ali samo da jedan telefonski razgovor još obavimo. Ajde. Halo. Halo, dobar dan, ovde Borka. Izvolite, Borka, dobrodošli. Dobar dan, Borka. Dobar dan i želim vama i slušalcima i htela bih vam samo potvrditi jedan osjećaj ovih 5 dana. Prvo, potpuno se slažem sa slušalcima koji su komentarisali ovo u Skupštini, ali slažem se potpuno i sa vama. Poznavajući sistem diplomatskog protokola, informacije su jasne i to ste dobro primetili, gospođo Jasmina, kako Dodik nije dao ruku američkoj predstavnici. Ja sam izanalizirala prošlonedeljni rad tema i zakona koji su došli na dnevni red. Znači, Boško Obradović se zahvalio što su na prvoj sednici uopšte prihvatili da to dođe na dnevni red. Zašto su prihvatili da dođe na dnevni red? Pa zato što reslovi američke ambasade su i dalje aktivni i Trump vidi se da nema snage da se bori s time i da teško da će uspeti. A možda nema ni zelju, pravo da vam kažem, Borka, ali o tom potom. Možda je i ostvario svoj cilj. Jeste. Možda on zna šta radi. Samo je samo bitno da što duže ostane tu gde je toliko borio. Tako je. Ali na tom dnevnom redu se našlo između ostalog i onaj Kyoto plan i ona u vezi i Brazila i tako dalje. To je jedan globalni, ogroman projekat reformi zakona i bla bla bla. E sad, meni je bilo čudno što se to našlo zajedno sa ovim, jer je upravo Trump to potpisao i to mu je uspelo u Americi. Što znači da mora biti reforme i u Francuskoj, i Nemačkoj i tako dalje. Zagađivanje planete. Ali da ne idemo u širinu, Borka, molim vas, vi jeste diplomata. Samo sam to pomenula da se bolje razume ovo ovde. O čemu se radi? Dodik je veoma brzo shvatio da američka ambasadorka se tu ne bi našla da nije prošlo u Skupštini odbacivanje NDH rezolucije. To je jedno. Drugo, što je ova Skupština uradila pored toga, jer je Skupština funkcioniše kao beli puč, državni udar. Znači, to se videlo jasno prošle nedelje. Mi imamo 3 poslanika koji su bili ono, dosta je bilo, pa sad su poslanici ovog Saše Jankovića. Za koga niko nije glasao u Skupštini, da. Tako, da bude znači, u Skupštini. Saša Janković normalno u Skupštini nema nikakvog predstavnika stranke, ali posle ovih predsjedničkih izbora ima ovu trojicu iz Dosta je bilo. Ma, to su bezne. Ali, Borka, da razjasnimo situaciju. Dakle, ja sa džakom para mogu da odem sad u Skupštinu i da kupim 5 poslanika i da imam svoj poslanički klub, iako nikad nisam ni učestvovala na tim parlamentarnim izborima. Upravo tako, to je najgore, vi nemate još ni stranku registrovanu ni ništa, ali imate poslanike koji će zastupati vaš program koji ste vi samo mediju objavili. Ma idiotizam, Borka. Koji će da dižu ruke kad im Saša Janković kaže da glasaju za ovaj zakon o školu. Ajde zbog ovih... E tako je nastao SNS. Takvo nastajanje SNS se sada ponavlja, a Saša Janković, ustavni odbor, je dao, jer je on dao otkaz 28. februara. A to je, on je tek razrešen sad u petak, a bio je na predsjedničkim izborima. Tako da, a nema pravo da bude i tamo i vamo, da. On nije mogao da bude na predsjedničkim izborima dok ga ne razreši i ne prihvati njegovu ostavku narodni poslanici.
I sad, ko je to njemu, Borka, dozvolio? Vučić ili vi i ja? A ko je Vučiću dozvolio da ostane predsednik vlade, izvinite, mislim, u zemlji koje je vlada raspustila? Znači da administracija Evropske unije i Sjedinjenih američkih država, Clintonova, ima ceo narodni parlament u šaci. U toj meri, po protokolu, Amerikanka se ne bi pojavila u Jasenovcu, po toj meri, onaj sukob koji vlada između Dodikove politike i Vučićeve je izrazit. A da pomenem još jednu stvar zašto to nije prošlo. Vi znate, pogotovo gospođa Jasmina, da sam ja aktivirala ono u Kancelariji za ljudska prava o degradaciji potomaka žrtava NDH. Da, on kad je Čedomir Jovanović lupetao na televiziji. Tako je, ali tu je i Incko i Kolinda i tako dalje. Taj dosije između ostalog sadrži popis stanovništva NDH iz 1941. godine, koji podrazumeva i tadašnju NDH i Zemuna. U tom kontekstu, sve ovo što su slušalci pomenuli, vi kad uporedite taj popis 48. i 41. sa NDH, vi shvatite da je milion ljudi završilo najmanje po raznim logorima i holokostima. To nije mala stavka u odnosu na broj stanovnika, ali to potvrđuje da nema osnova ni za Srebrenicu, ni za sve ono što se trpa na leđa Srba od 90. na ovam. Znači, to je samo produžetak genocida kojim se želi oprati sva ona intervencija Evropske unije i mnogih političara koji su dan danas aktivni u sistemu korporacija, kao što su Insko, kao što su Nemački i tako dalje. Jedan od predloga koji je bio potpisan, to je i onaj, znači, onaj ko pogleda transkript od prošle nedelje, a koji ću ja priložiti Kancelariji za ljudska prava, jasno ukazuje da se hoće pravno ne samo kršiti Ustav, nego legalizovati sve aktivnosti genocida NDH. Borka, jer mogu da vas nešto pitam, ali vrlo ozbiljno u ovom trenutku. Da li vi zaista verujete u Kancelariju za ljudska prava? E, to bih i ja htjela da pitam, ona mi se malo digla kosa na glavi. Pa i meni. Ja ću vama reći, svašta, ja imam kontakt sa međunarodnim organizacijama zašto verujem? Pa verujem zato što sam između ostalih prvi izveštaj o trgovini ljudskim organima podnijela 92. I to je međunarodno došlo na dnevni Nemojte, preterujemo, Borka, divno je što vi sve to radite. Ne, samo moment da vam kažem razlog. Razlog zašto verujem da je sad međunarodni moment, zato što u međunarodnim odnosima dolazi do velike promene. Kao što i mnogi narodi... Ali Borka, mi to pričamo 20 godina. Koje promjene? Dolazi samo do onih promjena koje oni žele. A oni ne žele. Dajte mi ovdje da napravimo promjena, oni ne rade šta hoće. Nema, oni Srbima ne žele ništa dobro, to moramo da zaključimo. Takve promjene, to je. Možda im ne žele ni loše, ali Srbima ne žele ništa dobro. Prema tome... Ne, ja ću samo reći... Kad je došao ovaj Cipras i kad je došao Trump i dostavi, šta će Marine Le Pen... Nemojte opet, da jeste, da pričamo gluposti, nepotrebno... Ne, ne pričamo gluposti, nego ću samo reći jednu stvar. Da Boško Obradović je imao preko 200.000 birača. Rezolucija nije prošla. U tom smislu mislim da mora da bude aktivniji jer je neuskusan mlad. Baš mi ga žao, rasplakaću. Sad ćete znači, da me rasplakaću. Smetnuli su mu perfitno da prođe ta rezolucija. Pa njemu to sve češće podmeću i onog Pervana mu su mu podmetnuli pa je rekao da mu je to Sputnik. Sve jadni ljudi, toliko su naivni da im sve podmeću, razbole se po trešnjama, pa nemojte. Ne, ali napravimo mnogo veću štetu. Ja
želim... Broz bio da. Svoje vremena, da, ali to vi, se ne lađe. Šteta je već napravljena, samim tim što se istrčavaju ti čausi koji su dogovoreni sa vlastima da se istrče da bi amortizovali i umanjili sve te stvari. Ali ko tome, kaže da nismo nema... Nismo ni mi veverice, mislim, Borka. Slušajte, u ovoj državi Nalet. Ima potomaka preko 3 miliona koji su imali žrtvu genocida. To znamo, NDH. To ne treba pa sebi da ponavljamo. E, ta 3 miliona treba da dobiju obeštećenje direktno. Radi se o lovi. Znam ja šta oni spremaju da se iza brda valja. I ako neko ne... Ali nije to tema, Borka, o čemu mi danas pričamo. Mi moramo da se bavimo sobom, pričamo o sebi. A to, kancelarija za ljudska prava i ko će kome šta da plati ili da ne plati, to nije naša tema. Ajmo mi da... Pa nije stvar kancelarije, nego je stvar upotreba papira, da papiri progovore, da zakoni progovore. Jedva čekaj, jedva čekaj. Pune su pijoke takvih papira po Srbiji. A koje su, to je sve sklonjeno. Da nam progovore neki iz inostranstva. To je sve sklonjeno, draga Bog. Ne treba nam neko iz inostranstva, ja samo ukazujem kako je... Ma vi ste odličan teoretičar, Borka. Parlament i Narodna skupština beli puč. Ma vi ste divan teoretičar, po Bogu. Koju narod mora da skine. Pa ne samo vlast, nego i pučistička opozicija, ako ćete tako. A, Borka, ali mi nemamo vremena da čekamo da će se neko smilovati. Evo, hleb nam ne daju da nam bude jeftiniji. Ajde da završimo ovde razgovor. Možda nisam dovoljno i ja... Pa ne, bilo je dovoljno dugo, naravno. Ali jeste bilo, mora raditi, izvinite, ima dosta stvari što... A samo napred, ako verujete u institucije svetskog sistema koje će pomoći Srbima, samo napred. Ali mi u ovom trenutku ne verujemo u to i ja nemamo vremena da se zamračujemo sa tim. Koji će stvarno... Ma divno, samo verujte. Ali javite mi se onda kad bude nešto urađeno. Bilo šta, ili kad se setite da su nešto uradili poslednjih 30 godina. Onda sve mi se zovite i kažete, evo ti ga na. Evo, Marko, bila sam u pravu, kaže Borka. Pa ja sam bila u pravu, niste, zato što znam kako je bilo. Vi ste divna jedna žena, ali neke stvari ne znate, odnosno mnogo težite ka džezu u nečemu što naravno više nema smisla. Ali da nemam u svom radnom iskustvu međunarodnih uspeha... Pa gde su srpski uspesi? Mi smo više zamoravac, Borka. Gde su srpski uspesi? Ne, može ne vidim ni jedan. Veze, samo gde ste to uspeli, Borka, da nas izvučete iz bilo čega? Nemojte moći. Znate šta... Vaša želja je divna, ali želje i stvarnost, mislim, zaista... Ne, uspelo se, ne. Ma jest, vidim da Srbija cveta. Pa nije stvar samo Srbije, nego je stvar i Hrvatske. Na prostoru cele bivše Jugoslavije. Pa naravno, mi smo Jugoslavijani. I poenta u tome je da ovde ne želimo da pogledamo malo dalje od... Želimo, Borka, ali želimo da konstruktivno pogledamo onda kad ali ne možemo da gledamo dalje, a da ne vidimo bliže, jer ćemo o svoj nos da se sapletemo. Da, o svoj sopstveni nos, a nećemo od nosa vidjeti ništa. Ništa. Referendumski niko nije dobro. A ima i ono sa Borkice, ajde, malo smo prešli vreme, mislim, ako dozvoljavate da se čujemo. Potpuno ste razvodnili ono što sam htjela reći. Pa nismo, malo dugo traje, baš predugo traje. Ako se ne ljutite, mislim, sud javnosti bit će sledeći slušalac. Ili oni koji su... Ja vam hoću samo reći da je pokrenuta direktno rat prema BRICS-u i iz jugoistočne Evrope. Koji ćemo dobiti? Ote, smo mi odatle, Borka. Koji ćemo dobiti? Kako sad ćemo s ovim jeftinim hlebom da radimo? Gde to ima da se kupi? Gde je pokrenut rat? Da rešavamo red po red. Nemojte... Znači šta, lako je biti ADDOO u Srbiji, da li od Agrokora, da li od EPS-a, da li od bilo čega, ako ćemo tako olako smatrati da će nam padati lepota i ne znam šta... Pa nećemo očekivati, valjda, Borka, od Kancelarije za ljudska prava da će nešto da nam padne. Pa ja vam upravo kažem da je to krivično delo i zločin protiv čovečnosti zato što je ovaj zaštitnik građana... Sve to mi razumemo, ali mi bismo želili da malo konkretnije pričamo o svemu ovo što se dešava srpskom narodu, a ne da razvijamo teorije i transkripte. Ali niko od novinara nema petlju da dodirne to.
da taj čovek treba sad da se javno optuži. Niko od koga? Odakle nama novinari u Srbiji? Zajedno sa onim komu je to dozvolio. Ako je Narodna skupština to dozvolila, znači da je to udar na državu. Dobro, i vas sad čudi što Informer ne piše o tome? Ne, ne čudi me što Informer, ali mene čudi što ovde nećemo da kažemo da je udar na državu toliko očigledan iz Narodne skupštine. Kako nećemo? Kako nećemo da kažemo? Pa o tome govorimo sve vreme, jeste. Kako nećemo da kažemo? Pa Narodna skupština nije... U toj meri da hoće revizirati istoriju, u toj meri da je... Narodna skupština nije narodna, opozicija nije opozicija, vlast nije vlast, vlast je potpuno luda, opozicija nije opozicija, nego radi za tu vlast, prema tome to su činjenice, Borka. A to su činjenice koje vode u tome da oni jedan dan izađu pred narod i da kažu... A ko će da izađe pred narod? Ne, oni ide da sruše ustav, a njima je to stepenik bliže da sruše ustav, da dokažu kako ne funkcioniše, jer se mogu provlačiti takve stvari. Borka, ustav ćete to da sprečite. Koja je odluka sprovedena Ustavnog suda? Čime ćete vi da sprečite njihovu promenu ustava, sem izlaskom na ulice građana Srbije, ako bi bili pametni da, odnosno ne građana, nego srpskog naroda i svih ostalih ljudi koji su napredni i dobri, ali ne naprednjaci. Koji ovde s nama jedva žive. Jeste, jedva žive, jedva dele ovaj život. I drugo, da se vratimo na to da nije ta skupština brinula i neće brinuti o narodu, nego brine da im u budžet ne bude ovaj umanjen budžet time što će hleb da bude jeftiniji. Da im se ne ugrozi materijalna pozicija slučajno. Za neku sirotinju će hleb da bude nešto jeftiniji, pa će onda da ugrozi srpski budžet koji deli koferčićima pare. Pa mislim, dajte malo da budemo konstruktivni. Hvala, Borka. Hvala, ali nismo se ništa razumeli. Pa ne moramo, mislim, ne moramo baš uvek da se razumemo, nemojte se ljutiti na nas. Ne, ne ljutim se. Ni mi se ne ljutimo na ovo što vi pričate nešto što mi ne razumemo. Pa, mislim, razmenjujemo mišljenja. Pa ja stvarno... Što smo malo i nedorasli, ali tema je, nas je prevazišla. Nisam ni ja razumeo šta vi to pričate, Borka, ali sam se potrudio da vas ispoštujem i da vas zamolim da nam se uvek... Hvala, izvinite što se toliko... Ne, da nam se uvek javite i da pričamo. Niste vi ništa duže govorili nego što treba, samo što ste govorili neke stvari za koje je očigledno da neće da funkcionišu. I vi se samo teoretski obraćate tim institucijama svetskim koje nemaju nameru da menjaju ništa prema nama, ni bolje, ni gore. Pa ne bih rekla sve. Ma jedva čekaju da pomognu. A Borka, zar ne mislite da iz isto tih centara došlo zeleno svetlo za postavljanje? Imao sam iskustva sa svetskim institucijama, zaista sam imao neka iskustva koja su vrlo gorka. I ja sam izgubila mnoge bitke, ali sam i dobila. E, pa nastavite dalje. Ako dobijete sledeću, javite. Odnosim kad mi neko podništava da nema mogućnosti. Ima mogućnosti i ne sme se... Divno. Nastavite svoju borbu. Samo nas obavestite, Borka, kad bude nekih rezultata, mi ćemo to vrlo rado objaviti. Da objavimo. Eto, svi gotovo. U tome jeste problem što ne želimo da nađemo... Javno ćemo se izvinati. A ko ne želi, Borka? Ko ne želi? Svi želimo to što vi želite, ali je nerealno to što vi govorite, jer jednostavno nema veze sa stvarnošću. A ja vam tvrdim da je realno. Pa onda ništa, lepo je Jasmina rekla, borimo se onog trenutka kad budete ostvarili te ciljeve, javite, mi ćemo celom svetu to da objavimo. Onda to je već... Aj, dobro da se ne svađamo. Hvala. A zašto bismo se svađali? Po Bogu, nije ovo svađa. Ovo jeste, vi ste nama dragi, dobri i vrlo kosmični. Ne polemišemo negativno. Ne polemišemo negativno. A mene strašno iritira, to ne mogu ništa. Ne mogu ništa. Ih, javite ima kad bude gotovo. Ali može. To je naša stvarno što ne možemo ništa. Nema šta tu da iritira. Mi stvarno ne možemo ništa. Borka, ne žele oni da pomognu srpskom narodu uopšte. Ali to što vi sad nama govorite, kao kad bismo mi sad propagirali da treba prvo ove klimatske promene da sredimo, pa ćemo posle da vidimo šta ćemo sa ovim hlebom. To je isto kao kad bismo ubedili sad našeg predsjednika države i vlade da ne ide u Evropsku uniju, da je to loše i štetno po Srbiji. Pa ja pokušavam već da ovde slušalcima naznačim da postoji nova
financijska mera za obeštećenje potomaka žrtava. Pa nećemo to da svodimo pa na obeštećenje, ja se ježim od toga, Borka. Nemojte pustite to. Vi to. Imamo vi i ovde kod nas koje kakve rehabilitacije da bi naslednici dobili neku zgradu u Beogradu, to je jedini cilj. Ajde da se nema. Imamo mi ovde mnogo oštećenih ljudi, zaista ajmo, mnogo. Ajmo Marko na pauzu. Važi. Ajde, pozdrav. Pozdrav Borka, mnogo vam hvala, javite se, čujemo se, prijatno, prijatno, sve najbolje. Idemo na pauzu. Zaslužili smo. Ugasi televizor. Slušaj radio Snaga naroda. Ja imam ne samo jednu, ja imam mnogo više želja, a čovjek sa mnogo želja je čovjek koji uglavnom ne ispuni sebi ni jednu. Da se ne potroši... Pa ne mora da znači. A, dogodi se nekad. Ponekad, ali ipak... Ponekad. Dobro, mislim onda ajde neka to bude želja. Znaš ti ono, Jasmina, ovaj, da zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan samo jednu, da postane političar. Tako i da mu se ministar zdravlja ne pojavljuje svako malo na televizoru. Da, sad su izmislili neke nove bolesti, ja jutro spustim onaj Milomir i ovo jao, pa onda na Pinku neke bolesti negde. Kakav je ovo svet poludeo potpuno samo da... Pa da... malo je bolestan, Marko. I no, očigledno je da je Evropa kojoj tobože težimo da je postala jedno jako ružno mesto za život. Pa posebno zato što i Evropom i celim svetom ipak vladaju budale, to moramo da konstatujemo. Budale i boleštine. Jeste. Ipak... I ne samo za život, nego i za priključenije, što kažu ovi. Dosita i Obradović je to lepo da konstatovao svoje vremena, da, ali on je pisao basne, pa onda... Ovaj... Da, i on se priključivao na razne načine, pisao, da. Ja mislim da nije pisao basne, nego da je skupljao basne, zna, a da su basne životinskog porekla iz naroda. Da. Sad će moći ove životinje da pišu ove ljudesne. E, da. To je kao ona dva lava što su stavili ispred kuće. Ali da se mi vratimo našim slušalcima 409-2284 i... Znači, i snaga.naroda2 Skype adresa. Jeste, 011 je pozivni za Beograd i dalje. Ostao dok nam ne uzmu sa kosmeta. I kosmeta, taj, broj... taj 011, da kažu da se njima to sviđa. Baš evo sad ovaj njihov, ne znam, predsjednik, premijer, ja neću da pamtim šta je ko od tih šiptara na nekoj vlasti, u nekoj državi, nepostojećoj, ali znam da neko sad traži tamo u Savetu bezbednosti ili gde već, da ona demarkacija, da im se to ukine kao uslov. Dakle, njima se ukidaju uslovi jedan po jedan za ulazak u to ružno mesto za život, a nama se tovari i na leđa i na dušu i na sve. I zamisli kakav će to biti hendikep za Srbiju kad i šiptari na kosmetu uđu u Evropsku uniju, a mi ostanemo izvan. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ja bih sa voditeljkom da pričam nešto kako moguće. Može. Voditeljka je tu. Poštovanje, kako? Izvolite. Aha, dobro. Ko nam se javlja? Pa biciklista ovde kod izvija. Pa biciklista, vidiš, verovatno, a zašto samo sa voditeljkom, misli, kako je to isključivo? Pa zato što vi, ovako, da sam ja imao prošli put razgovora sa vama, pa ste vi, da kažem, upućeni... Pa da, ali ovo nije privatni, nisu ovo privatni razgovori, pa da sad moramo, vi ja samo, Marko i ovde, ja ne mogu da se odreknem sad svoj kolege, zato što vi imate neke specijalne želje. Ne, ja hoću vama da kažem. Ovde, znači, ja sam okrenuo website snaganaroda.net, a vi ste meni prošli put, zato sam se pozvao na vas, rekli da je ovo radio... koji baštini, ne znam koju, kako ste rekli, četničku tendenciju ili tako nešto. Tako. Majte, molim. Ne razumijem o čemu pričate. Kako molim vas, jer vi imate nameru da nešto konstruktivno... Ne, ja samo sam htio da kažem. Ne, to je, Marko, ovo je ona grupa Kristijanova koja nam se ostavlja. Aha, dobro, ne, nije to Kristijanova grupa, nego ja sam htio vama da kažem sljedeću. Ajde da sećemo to. Jel imate nešto pametno da kažete? Imam, pa vi ste trebali da napišete saga četničkog naroda. Nije napisano. Doviđenja, gasi, sklanje čoveka. Dosta više budalaština, dosta nam je... To je onaj što se hvalio da nije Srbin i sad nastavlja dalje. Nije ga dobro Kristijan naučio kako treba to da se radi. Neka idu dođavola svi i neka idu u institucije sistema kod one naše preletačice
što kažeš ti, koje udara u automobile. Ne, ja ne znam zašto je uopšte takvim ljudima, otkud njima potreba da, ovo, da slušaju ovakav jedan narodni kad radio. Nema, kad što nema, njima ovo smeta? Draga moja Jasmina, kad nema hospitalizacije ljudi na vreme, onda ovaj, nema ni, ni pametne države, ni normalne države. Pa dobro, ona im se stucala u kamion, valjda kad se oporavi, možda će se potruditi će, malo da ih okupi. A, ako se bude oporavila. Da se učlane u SPS i sve će im se želje ispunjavati. Jest. I da odu u Kragujevac da provere ovaj, šta se dešava tamo sa onim. Eto, odgovori smo mi na sva pitanja. Pa mislim, strašno. Znaš, mi smo zamisli zaista... Zamisli ti ovo, mi baštimo neku tehničku, ne znam o čemu čovjek priča. Znam da se hvalio prošli put i ma ja ne, sam ga pustila čisto da vidim šta hoće da kaže. Ne treba trošiti i, reči. Eto, kao recimo u Francuskoj svako ko živi, on se, znači, kaže se u Francuskoj žive Francuzi. Zašto je sad nekome uvreda ako ja kažem da u Srbiji žive Srbi, to mi stvarno nikad neće biti jasno. Ma nema potrebe da se pravdaš po Bogu, ovo Jasmina, svakome ko ima loše namere prema drugim ljudima, jer... Samo dobronamerni ljudi prema svetu i prema drugim ljudima mogu da učine nešto lepo za, za te. Naravno, evo, evo Duško, naš slušalac, kaže, reci im da slušaju Radio Vatikan. Eto, pa dobro, eto, da. Imate rešenje. Da, ali sada mislim, ne treba uopšte da slušaju. Nek slušaju šta god hoće, ali nama nije potrebno to zamajavanje na taj način i gubljenje vremena. Marko, dosta. Ono što je nama potrebno je da se mi ne osjećamo neprijatno zato što državu Srbiju smatramo svojom državom, jer to jeste moja država, meni je to moj deda ostavio. Patriotizam je pre svega osnovna stvar koja mora da bude u jednom ljudskom biću od samog njegovog početka shvatanja života, dok tog patriotizma ima svuda u svetu, treba da bude onda i u Srbiji. Ako je jedan Nemac Nemac, ako je Englez Englez, da. Francus Francus, Srbin mora da bude Srbin. I to je suština, da. I nema nikakve potrebe da pričamo o tome. Ovo je država srpskog naroda, konstitutivni narod je srpski, smanjena mu je država zahvaljujući tim Brozovim čaušima, ali pokušavamo da se oporavimo polako i naša želja nije da nam se javljaju ludaci koji će da sprečavaju taj oporavak. Eto, to je suština. Da, i to sve je u stvari, eto, u... deluje da ovde niko u stvari ne razmišlja na neki način trezveno, jer jedni dalje guslaju o tome, mada su gusle prevaziđene ovde, evo već i Hrvati svojataju da je to njihov nacionalni instrument. Dakle, sve što mi kao se gledamo sa visine, drugi prikupljaju i tako ostajemo malo po malo uglavnom. Eto sad i ćirilicu hoće Hrvati da proglasite. Problem je, Jasmina, jeste, imamo mnogo nevaspitanih ljudi. Ja sam i na Radio Beogradu gde sam nešto radio, shvatio da mi poruke, SMS poruke u emisiji pišu neki nedobronamerni zli ljudi koji žele da narod ostane zavađen stalno, a mi težimo tome. Ali vidiš, meni ovo ošte ne deluje toliko nevaspitano koliko mi je tužno. Meni je žao, recimo, ja da neko živi u nekoj državi, verovatno mu je i otac i deda tu bio, a da ima otpor prema toj državi. To je jako težak položaj. Pa to je jadno ako bi to bilo naivno izrečeno i urađeno, ali ako je tendenciozno urađeno na osnovu nekih stvari, onda mislim da ja, cela ta ekipa i Kristijanovi i svi oni rade, ne rade oni to iz gluposti i ludosti, ja mislim da oni za nekoga rade, taj prljavi posao. Da, ovo je već organizovano. Nisu oni uopšte naivni, vrlo prljavi posao rade i to treba konstatovati i ići dalje, šta da radimo. Da. To je suština. Da, imaju druga oni... je stvar što narod ovde niko ne pita. Kako rekli, su, misliju, kako će da uđe u Evropsku uniju da reši sve probleme to. Nama kad uđemo u Evropsku uniju nema više problema, svima će da bude jeftin hleb. Mi nećemo da ovi drugi, da, ovi drugi sumanuto tragaju za nekim boljim putem. Yes. Narod niko ništa ne pita i to je to. Ali ono što je naš osnovni cilj i što treba, to je da nas ne zatrpavaju ljudi ni raznim spisima, ni papirima, nego da slušamo, da se slušamo međusobno, da se družimo i da pokušavamo da nađemo rešenje, a prvo i osnovno rešenje da se potpuno osvestimo od gluposti, da ne budemo inferiorni, nego da postanemo ljudi koji će da budu dominantni u svom delovanju, odnosno u delokrugu koji postoji. Ja ne želim da budem marginalan na radiju,
niti marginalizovan, a naravno da pokušavaju da nas denunciraju razni ljudi koji rade za razne organizacije koje su protiv ovog naroda i ove države, da tako kažem, koja treba da bude država srpskog naroda. Tako da... Da, evo sad kad smo pomenuli tu celu priču o Srbiji i o tome kako mi ne smemo da budemo inferiorni pored svega što nam se događalo i događa, jer na kraju krajeva imamo pamćenje koje tradicionalno sa tradicijom srpskom prenošeno, koje može da nam da snagu da ne budemo inferiorni. Pa evo recimo sve ovo što se ovih prethodnih dana koliko već događalo nakon predsjedničkih izbora u Srbiji, vidimo isti rukopis ni manje ni više u Francuskoj. Da. Meni to, ne znam da li će se ti složiti, ali meni ova drastična promjena vlasti, video si koji je prošao drugi krug, Marie Le Pen i ovaj Macron, Emmanuel kako se zove, koji ako pobedi, on će biti posle Napoleona najmlađi. 39 godina ima, je li tako? 39 godina. 39 godina, da. Mm-hmm. I sad to je neka centar i desna opcija, a i jedna i druga mi miriše na polako izvlačanje Francuske iz te Nemačke. Englezi su se već izvukli, sad dolaze Francuzi, da. Na red ostaju Nemci koji ne mogu ni naše one što spavaju na podu da zadovolje. Naravno. I šta im onda preostaje? Ne preostaje im ništa drugo nego, kako rekao, taj prepoznatljiv rukopis da izvedu neku omladinu na ulicu, a ta omladina sama se deklariše ni manje ni više kao antifašistička i sad je to taj nonsens koji ja ne razumem. Kao anarhisti i antifašisti. To je sad neka valjda lepa opcija biti anarhista. Pa ne, prave konfuziju. Namjerno se pravi, Jasmina, konfuzija. Ne bili smo što više poludeli u toj konfuziji pa digli ruke od borbe za bolji život. Normalno. Da, jer kako recimo, to je čisti nemački interes. Kako se za čisti nemački interes bore antifašisti? To mi nikako nije jasno. Ma tamam posao. U vreme kad isto ta Nemačka gura fašizam i podržava u Hrvatsku. Pa šta će da gura nego svoju tradicionalni, ne fašizam, da. Nego nacizam. Pa to je samo sad bankama, ne ide tenkovima, nego bankama, brže, lakše i bezbednije. Fašizam je italijanska priča, da, ali ovo je nacizam koji je vrlo jasan, jer to je zemlja koja ima to u svojoj tradiciji. Mi nemamo ništa protiv da se sprovodi na njenoj teritoriji, ali ne na našoj teritoriji i na drugim teritorijama. Da. Oni neka rade šta hoće. Da, imamo jedno uključenje preko Skype-a, Marko. Pa imali smo Cmoka, ali ne znam da li se uključio, sad ćemo da vidimo. Ja mislim da jeste, halo. E, ajde. Dragi Cmoke ili Cmokico, koli je to? Da, evo pita nas neko, lepo nas pita Duško, gde li je Blagoje? A ne, to je star, to je, kakav Blagoje? To je Blagoje. Reci im da sluša Radio Vatikan, to je taj Duško. A Cmok nam se ne javlja, a Cmok se povezuje, pokušavamo. Povezuje se, druže, ali nešto nam inače teško ide. Ja mislim da nam se Cmok javlja iz Kanade ili nešto tako, pa je valjda daleko kabel provučen. E, pa 100%, jer nam se javlja naša draga Marija, vidim je ovdje da opisam. Marija se vratila u Šumadiju. Jel tako? E, pa ona zna šta radi. Jeste. Eto, ja imam pozdrav od Cmoka, kaže hvala na radu. Aha. Na radu. Na radu? Ne. Koju radu? Ne znam koja je rada, Bela rada ili Rado, Bela rado, ja. Rado, Bela rada, da. Ovaj, gde smo mi sad danas, dokle smo stigli i gde se nalazimo? Ne, ja ne mogu da se oduprem ovom utisku koji su od sinoć što se tiče ovih protesta u Francuskoj, jer mi je sve ovo... oni kažu, evo šta kaže jedan demonstrant njihov, kaže ovdje smo u znak protesta protiv imitacije izbora. Marko, da li je moguće da ni Francuzi nas nisu slušali pre izbora, šta smo ti ja pričali? Da, nevjerovatno, mislim zaista jadni Francuzi. Možda i... Mi smo lepo rekli Francuzima, to su namešteni izbori, nemojte izlaziti, a oni neće. Pazi, Francuzi neće da bojkotuje izbore. Možda im Yves Bataille nije preneo to. Evo Ratko nam se sad pokušava nešto nam ovaj Skype. Neka Aleksandra, da čujemo Ratko. Cmok, ne znam ko je. Halo?
Ili imamo neko? Dobar dan. E, dobar dan. Uvera. Odlično. Dobar dan. Pa Ratko. Ratko se zove iz Valjeva i zato on uvek dobije vezu preko Skype-a, a Cmot nikako. A to se zove Valjevska podvala. Valjevska jeste. Podvala, izbaci nam Cmot. E tako, Rale. Jeste, ja nisam iz Kanade, ja sam iz Hrvatske poreklom, ali sam Srbin. Srbin iz Hrvatske poreklom, dobro. Jeste. Sisak, tamo, tu smo mi negde zemljaci, ja i vi, gospođo. A, Sisak. Jeste. Vrgin most, Sisak. Pa niste vi zemljaci moji, tvoji. Tamo gde su se, u blizini su se pravile one kobasice od pokojne prasice, kako se to govara. Pa nastavlja se to i dalje da se radi. Petrinja, ovaj, Petrinja. Vi ste na Petrinju. Petrinja, da, da. Kladuša. Je Matijević bio. To je taj, šta je on bio nije tamo? Nije Matijević bio. Da, on je Nije Matijević bio u Petrinji. Petrinji je bio, kako babo. Se on zove, ne, poznati, nije Babo. Babo je u Bosni bio, odnosno... U Kladuši. U Kladuši, velikoj Kladuši. U Petrinji je bio direktor, onaj krupni, onaj debil, znam ga dobro, ovaj, ali mi je sad stao mozak koji nikad nije ni radio, tako da ne mogu ni da se setim. Nije bitno, ali ta prljavština se dalje proizvodi ovde, tako? Jeste, ne, znamo šta nam Petrinja šalje sad i šalje nam redovno. Yes. Tako da... Htio sam se ja povodom ovog, ovi ljudi koji vole tu Evropsku uniju i to. Uh-huh. Jugoslavija, više je bila, je li tako, da. Mark? Jugoslavija... Jedna velika Evropska unija, je li tako, multikulturalna, nacionalna, šta god. Imali smo komesare... Imali smo industrije podeljene, dogovorna ekonomija i bla, bla, bla. E sad ja se pitam, koliko ovaj narod treba da se biti lud? Nije, nego koliko mu treba da shvati? Da. Da je to propalo. I da gledamo sad istu sliku, evo ti gledajte što... Pa još goru, da. Imamo sliku i vidimo šta se radi. Jeste, još gore... Ovo, debilizam potpuni, pazi, stremljenje u nekakvu Evropsku uniju koja se potpuno gasi. Mislim, budalaštvo. Nije bitno to, Marko. Bitno pa je ono što smo mi Francuz gledali. Da izađu, dobro kad... Gledavali i živeli koliko, 40 godina. Ma ono je bilo tek ono. I to neko sad tamo penje, jest. I mi vidimo da to ne funkcioniše, ono ali bila, mi hoćemo i dalje. Ma ono je bila totalitarna država koja je... držala narodu pokornosti potpuno. Ali ovo, Marko, isto kao u Jugoslaviji, ovde u Evropskoj uniji imamo, tamo smo imali republike prvog i drugog reda, ovde imamo države prvog i drugog reda. Ovi su gori, Jasmina, ovi su gori od Staljina. Da, da, ovo je. Ko njih bira, ko je čuo za ovog pedera što se venčao, koji je bio predsjednik, Van Rompuy, reci mi. Da, da. Ko je ikad za njega čuo? Pa imali smo ministra tamo komesara za financije koji je u Mađarskoj bio osuđivan i protjeran i isteran i oni su ga postavili tamo. Mislim, to su idiotizmi, ali ne bih sad više ni o tome, htio sam da budem jasan. Ono što Jasmina malo te nije htjela da pročita što sam napisao, možda se nisam dobro izrazio da ne bude isto htio da budem ovaj... Pretpostavljam da je to, ja sam htjela da vas zaštitim sad vi kako hoćete. Da, ali evo sad ću reći šta sam rekao. Jao, nemoj. Jasenovac... Ja šalim se. Ne treba, to nikad ne smemo zaboraviti, ali nije oprost. To ne znači da bih to hteo ja da radim Hrvatima ili bilo što. A kad sam uporedio da imamo Jasenovac sada ovdje u Srbiji, karikiram to, razumeš? Dobro, nemoj, pa ne bi se ja rekao, postoji reč minorni, ne bi ja to... Vi Valjevci, kad ga zavučete, to je, mislim, katastrofa. Pa paš, mislim, nemojte, Ratko. Ne, Ratko. Rale, nemoj, čovječe, nema smisla, kakav... Da nas ovde sad ovi ljudi uništavaju... Kakav, nije genocid. Pa ti pokušali i nisu uspeli. Ovde je duhovni genocid. Ali ovi uspevaju, proteruju nam ljude. Da, ali ove ljude smo doveli na nekim izborima, Ratko, moramo i to da imamo svesti. A da, naravno. Ja samo pravim neku komparaciju, možda je glupa. Nije glupa, nego je malo preterana, mislim, eto, samo to. Uh-huh. Nije to glupo. Vi imate jasnu ideju, Ratko, šta, odnosno ti, ajde, pošto smo mi na ti, da. Imaš jasnu ideju šta hoćeš da kažeš, ali tvoja ideja je, kao što i Jasmina kaže, preterana, jer si malo ipak prešao granicu onoga što je realnost ovde, što zaista treba reći.
Prema tome, ajde da ne idemo da teramo sad. Jasenovac je nešto toliko stravično, yes, da ja mislim da ljudski mozak to ne može da pojmi. Ja ne mogu to da pojmim bez obzira koliko to pokušavali. Ne sme, ne sme da se poredi. Da zamisli da je moguće da neko tako nešto to radi. To ne sme da se poredi. Ja razumem, možda sam ja preterao. Pa ne možda, nego si ga baš preterao. Ajde da zaustavimo sad tu priču o tom preterivanju, jer nema ni potrebe da širimo dalje. Rekli smo šta smo rekli, ajmo da vidimo imamo li nekih drugih zanimljivih priča od toga, jer ovaj priča o tim strašnim stvarima treba da se malo... Evo recimo direktor u Petrinji prezivao se Čačić, kaže nam Ivan nije, Cirković. Pa, nije. Nije Čačić. Jaoj, direktor Petrinje, ba tu je po Srbiji, govori, bio je kod Marića stalno na televiziji, kod ovih ludaka. Ja, sreo sam ga na ulici, Bog zna kako se znamo, ali ne mogu da pamtim ta imena. Krupan onako. Jel se bavi istim biznisom, to me samo zanima. Ne znam šta kad ovde radi. Kad Matijevića. Ovde mulja, ma ne, Matijević je nešto sasvim deseto, Matijević. Uh-huh. Ne bih o njemu ni ovde na radiju ni da govorim, zaista ne želim, ali nije. Činjenica je da se drugčije zove taj generalni direktor koji je bio u Petrinji i koji je ovde došao... A ne mislim na generalno, Marko, ja mislim da jedno, on je bio jedan od direktora. A dobro sad, da vam oznam ko je bio jedan od mesara, to je potpuno nevažno. Yes. Negde je izučio zanat. Pa kao što recimo u Beogradu ti imaš glavne štamparije, znaš ko vodi? Bivši magacioneri Bigza, jeste. Ježa... I tako. Da, možda je taj Matijević bio neki kasapin koji je klao ovce tamo, otko znam šta je radio, pa je zanat iskoristio da postane i vlasnik kasapnice. I onda setio da može da uvozi meso što bi ovaj, iz Argentine, zamrznuto 84 iz Brazila, da. Yes. Da, pa to je fino i tako, eto, on je, a to je pomoć narodu, jedemo jeftino, znate. Uh-huh, da, za narod. Znaš kad bi ja kupio nešto? Znaš, kad bi ja kupio da jedem nešto tamo? Apropo ovo što ste rekli da su kazni cekli od glave. U sen. Evo još uvijek u Valjevu možete da kupite hleb od juče za 10 dinara. Nemoj da pričaš, pa šta mu fale od juče? Je li ima od prekiče? Pa on je čak i zdraviji. Je li ima od prekiče hleb? Ja bi radio ako može još niža cena. Ali da li vi znate podatak da ove godine posejano pšenice nikad manje? Čekaj, što bi neko jeo hleb od juče, pobogu ljudi, u drugo, zemlji? Drugo, oni su nam godinama nam pričaju da je gluten nešto opasno, nezdravo i da treba da izbacimo uopšte hleb i sad... Hleb od juče, pobogu, pa znaš šta, mislim, najbolje da jedemo meso... Možemo da jedemo kavijer, Marko, šta će nam hleb? Marko, a veruj mi, na petom kuku imaš tu Valjevaca koji sluša, ima bar ovaj Valjevac. Pa znam. Na petom kuku zaista još pet prodavnica. Da ne bi vraćali trgovci taj hleb tamo. Oni zaista stavljaju da stariji ljudi stoje na petom kuku redu. Ma nema nigde hleba od juče, nigde u svetu, nema, vidi ljudi, mislim, ovo je ispod dostojanstva čoveka, te priče. Marko, nema to veze sa dostojanstvom, zašto je ispod dostojanstva, ako neko nema novac da kupi hleba od juče, bolje to nego bacati, hraniti svinje s hleba. Nije konkretno ni od juče, danas je umešan, nije prodato, u 6 sati, oni treba to da vrate, da ne bi vraćali, ljudi stoje u redu. Uhum. I kupuju taj hleb, ja pa da, ali da li to, to nije sramota tih ljudi kako neko hoće da predstavi neko ovih koji su na vlast. To je dostojanstvo, rušenje dostojanstva običnog čovjeka, da nema ni za hleb, pobogu. Pa šta znači to? Jeste, Marko, ali ne postoji reč dostojanstvo kada je porodica gladna, nemoj da se frljamo visokim... Najbolje da snizimo kriterijum i da budemo svi homlesi i da budemo svi, pošto niko nema ni stan, nema ni hranu. Ne, a zamisli da ti je čeljad gladna i ti nećeš da porušiš svoje dostojanstvo i da staneš u takav red. Ja bih stala i ne bi mi to bilo. Zašto bi mi čeljad bila gladna? Uzet ću motku i prebit ću onog zbog koga je moja čeljad gladna. Izvini. Pobogu, zašto mi moramo da trpimo i da se večito ponižavamo zato što idioti kradu koferčiće i rade od nas budale? Marko, u pravu si i to je radikalno. Ajde, molim te. Ja se s tobom slažem. Ne, slažem se. Ali sad ću ti reći nešto što... Lično. Ovako kad ja i ti vodimo razgovor i kad nismo u takvoj situaciji, 100% se slažem s tobom. Ali sad ti kažem iskreno. 6 mjeseci moja porodica, kad mi je žena ostala bez posla, kad sam ja operisao kičku, bili smo u takvom teškom stanju.
i veruj mi da u jednom trenutku sve mora ome. Da, pada sve. Pa jel ti misliš da ja... Kreće ona, ja veruj mi Marko, da, verovatno, Bogu hvala, nisi bio u toj situaciji. Jesam bio, nažalost, ne, ljudi, Marko, ako je neko bio u takvoj situaciji... Ovo ti govorim, zaista emotivno da se vraćam u taj period. Pa čekaj, ja nemam pravo na to, jel da kažem? Pa ja sam imao taj problem posle 5. oktobra, ja sam imao tragediju od bespalice, od nesreće, da to kažem, da sam čak u jednom trenutku poželeo i da izvršim samoubistvo. Eto, ako baš hoćete... Okej. Okay. Jeste, ali to ne znači... Samo slozi između mene, moje supruge i porodice koje smo gradili. A dobro, to je normalno. To je podrška. Ali ti govorim. Ja i supruga smo razmišljali o svačemu šta bi mogli da radimo. Yes. Ne da preživimo samo mi, nego ovo što je Jasmina rekla. Ma svi smo imali, sav častan svet u ovoj usranoj zemlji je imao te probleme. I nemoj uopšte da pričamo o tome, jer je to tragedija. Ja govorim o onima koji vladaju ovom zemljom, koji su nam... Ali Marko, zašto ne bismo pričali o ovome? Evo sad je Ratko pomenuo nešto jako važno o čemu mi vas da pričamo i mislim da nikad ne treba da prestanemo da pričamo. Da je spas u porodici jedino. Nije spas, uzmeš motku i prebiješ nekog i zaglaviš u bajbokani, pa kad najbolje, te puste. Najbolje spas da porodica trpi. Zato što Dačić ima koferče. Pa ću ja da trpim i moja porodica će bude gladna. Pa izvinite, pa molim. Pa porodice trpe i sad, i dan danas trpe porodice i gladna. A zašto bih ja trpeo, a on jeo kavijar? A nije zaslužio niče. Nemojte brej. Marko, izvini, molim. Ajte, ja u tim trenucima nisam razmišljao ni o vlasti, ni o Miloševiću. To je u redu. To se i meni desilo. Evo Marko, ja ću ti malo upadam u reč, ali moram tako objasniti zašto. Zato što su nam ulicu zauzeli lažni protestanti. Pa jes, i to je tačno. Zbog toga oni tamo služi. Gde sad ovaj narod da izađe da se buni? Jes, i to je tačno. Neću da idem iza žute partije. Ali ja samo govorim o tome da ne treba da pristanemo da nas hrane hlebom od juče. Nećemo da pristanemo, hoću svež hleb da jedem svaki dan, ako ga jedem uopšte. Ako neću da ga jedem, ne moram da ga jedem, ja ga i ne jedem više, ali hoću svež hleb. Da, ali tebi nisu mala deca i nije to isto. Marko, da ovi protesti, izvini što vam sad upadam u reč, da ovi protesti imaju smisla. Ja sam nezadovoljan, duboko i razočaran, nezadovoljan. Pa ja bih prvi izašao. Pa naravno. Ja sam bio navučen da 5. oktobra idem sa mojim sinom od 7 godina i sa ćerkom od 12 godina i da me jure tamo da me ubi. Svi smo bili navučeni i svi smo prevareni jer smo budale. Ja više neću da budem navučen i prevaren. Neću ni ja. Ali ja neću, ja ću pre da jedem taj hleb od juče, ako je to dobro bit za Srbiju. Ma jedi ga bre ako si gladan. Nije to dobro bit za Srbiju, ti si gladan i jedeš ga, spuštaju ti kriterijume, na kraju ćemo da jedemo, da ne kažem šta, jer će i to biti hrana, zato što nemamo ništa bolje. Ja samo govorim o tom snižavanju kriterijuma naše ljudskosti. Ali da jedemo i to, što si mislio da kažeš. Ma neću da jedem to. Ali ne, ješću to, ali ne želim da mi bude ponosno da ti štete uči od... Dobro, nismo se razumeli, ti si još gori od Borke, mislim nismo se razumeli. Ja sam samo hteo da pričamo, ja ne kažem da neću da jedem hleb od juče, pošto nemam pare, i ako sam mnogo gladan, poješću hleb od juče, ali neću da hvalim inicijativu da se jede hleb od juče. Naravno, pa niko to ne hvali, Marko, pa mi smo se prvi pobunili protiv onih kuka dobrote. Jer nam prave i te nacionalne, šta nam prave narodne kuhinje, da nas potpuno dotuku. Kakve narodne kuhinje? Daj mi posao, hoću da zaradim da jedem u Hajatu, jede mi se danas tamo, hoću posao, neću narodnu kuhinju, neću da me zamajava ni jedna budala. Imamo i na vezi. Marko, ne trebaju nam kuhinje javne. Sjećaš se onih restorana Ekspres? Poljskih smo izvali. Hajde, uvedu to. Eto ti, da jedemo pasulj za 50 dinara. Da. Eto ti rješenje, ne mora ja, a javni... Znam, ali ja sam za drugo rješenje. Zašto mi ne daju posao? Hoću da radim. Mlad sam čovjek, naravno ne govorim u svoje ime, nego u ime mladih ljudi. Ali evo, Ratko, kad si pomenuo te narodne kuhinje, kako ih zovu, sramno.
narodne kuhinje. Zašto se ne zovu političke kuhinje, politikanske kuhinje, nego narodne kuhinje. Jedino ko ima pravo to da radi i ko bi trebao u ovoj zemlji to da radi, a ne radi, to je Srpska pravoslavna crkva. Jasmina, to mora da bude pri crkvi. Moram, Jasmina, da te samo podsjetim da imamo samo 5 minuta još do kraja ove emisije. Evo završavam, samo jednu riječ da kažem, da se nadovežem ovo što je rekla gospođa Bukva. Mm-hmm. Bio sam sa suprugom i sa decom u Novom Sadu. Ušli smo u katedralu i objasnio sam detetu da sad može da traži od popa da mu da nešto da poje. Mm-hmm. I zaista njihov fratar je bio, ali zaista bio je spreman da da mom detetu nešto. Rekao, zato što oni neguju svoje stado, za razliku od ovih. Da, ja sad njih ne hvalim u ovom slučaju. A ušli smo ovdje u drugi manastir, u drugi hram po veličini u Srbiji, ovdje u Valjevu. A niko ne hteo bre da razgovara s nama. Dobro. Ja bih da polako privodim, a u stvari ne bih da privodim, jer ja sam navikao u ovoj zemlji se stalno, kad se ide ka kraju, kad kraju govori da privodimo. Ratko, pohapsit će nas Marko, da vidimo Ilija šta ima da nam kaže, pa da se... Ajde, policijska zemlja. Ja vam želim sve najbolje. Hvala, Ratko, hvala, prijatno. Idemo dalje. Dobar dan, želim da vas pozdravim, iz Francuske se javljam. Dobro. Dobar dan, apsolutno se ne slažem s Markom, jer Marko nije to doživio, kao što kaže da Ratko... Ti ćeš da mi kažeš Marko, da ja nisam doživio. ...kada treba da slušne s njim. Ti ćeš da mi mene kažeš da nisam doživio. Marko. Ajte, molim vas, to da, ali ja sam doživio mnogo gore nego što ti misliš, jer imam mnogo Marko. Gorka iskustva, dragi moji prijatelju. Marko, morat ću da ti... Marko, Ma nemoj bre da mi govoriš. Ajde, saslušaj, Marko. Ajde. Samo minuto. Jesi sam... Pričao nekoliko puta, znači slušao vas mjesecima, par puta sam se već javljao, pričao sama i bio sam, kažeš, konstruktivan. Ali, na primjer, ti kažeš da su te poveli žuti, jel tako? Pravio si DS. Nije me poveo niko, pobogu, niko me nije. Pravio sam DS zato što je bio jednopartijski sistem, zato što je bio totalitaran brozio sistem i učestvovao sam... Gradio sam ga jer je bilo protiv zakona, znači nemoj da mi podmećeš da su me poveli, niko me nije poveo, mene ne može niko da vodi. Jesi bio pričao da su te bili prevarili? Prevarili su me naravno UDBA i ljudi koji rade protiv života. Jesi sam rekao da Koštunica isto takav, da je Boško Obradović isto takav, tako? Jeste. A vidiš, Jasmina nije varana nikada? Jasmina, kako nije varana? Pa, ja sam isto stalno varana, samo ne na tim nivoima. Da, ko zna gde je Jasmina varana, mislim, ja ne bih... Ja nisam trčala da me prevare, nego su oni mi dolazili na kuću da me prevare. Marko, nemoj da se ljutiš. Ma ne ljutim se čoveću, šalim se, nego nemoj da preteruješ. Nemoj da preteruješ sa diskreditacijom drugih ljudi, pobogu. Ti ne znaš kakav je moj život bio jeziv. Nemaš ti pojma o tome, kao što ja ne znam ništa o tebi i tvom životu. Znači, nemoj da pričaš ovako unapred nešto paušalno o tome da ja nisam doživeo ovo i ono. Marko, da... nismo se razumeli. Ma, nikad se mi ne razumeli. Evo, ja znam, ti si moj dragi prijatelj, baš zbog toga što znam... radili smo na dva koloseka pa smo se često ukrštali. Jeste, da, naravno na sreću. Znamo kakvim si sve situacijama bio i uvek smo, bili dobri prijatelji, jeste. Ti i ja smo uvijek bili dobri prijatelji i pomagali. Ja nešto drugo pokušam da kažem. Znači, ja slušam vaše emisije, ja govorim ono što sam čuo tebe tu. Znači, ti si pričao da su te izvarali i žuti i da si osnivo, da si... kandidovan bio za gradonačelnika, jel tako? Jeste, izvarali su me svi. Tako pričao, ja o tome pričao. Svi su me prevarili, ali nisu uspjeli da me unište. Jer ni iz jedne kombinacije nije izašao ovo što kažu dobar. Jeste. Sa kofercetom. Ni iz jedne kombinacije nisam izašao sa lovom, sa vlašću, sa udvorištvom, sa onim što su oni svi radili i svako od njih je to želeo. Prema tome, nemoj da mi imputiraš ništa što nisam radio. Drugo, nemoj da me napadaš za to što zagovaram da u ovoj zemlji vlast ne ponižava više narod sa tim kuhinjama. Ja to nisam rekao.
Ja sam samo to rekao. Ne želim da me ponižavaju i da mi daju hleb od juče, hoću hleb od danas, hoću posao, da mogu da kupim hleb od danas. Hoću da mi daju posao, a ne da me ne drže... Ajde, samo dobro, to. Dobro, može drugo pitanje? Može. Može još jedno pitanje tebi? Naravno, ajde da završamo. Jesi neki dan došao u polemiku sa Jasminom oko Srpin i Srbin? Nemoj te gluposti, molim te, neću da dolazim u polemiku. Nisam nemojte ti... na kraju emisije, to je, odmah ćemo započeti još prvo, jedno. Prvo, to je budalaština. Ma budalaština, bre, budalaština. Želim da kažem, da Jasmina, mislim da mnogo... trezvenije razmišlja, kako da kažem. Ma radi ti što hoće. Nećeš ti Jasminu i mene posvađati nikad, nema veze. Ma ne želi. Nije ništa trezvenije. Ja ću vas slušati uvek. Ma nije trezvenije, po Bogu, ništa. Kako trezvenije? Ja sam čovek koji je radio na medijima više od Jasmine. I imam veće pravo da kažem da sam pismeniji za te stvari od nje, možda zato što nije radila na radio i televiziji. Ja sam učio od najboljih. Pre neki dan sam slušao neku ženu zlonamerno koja mi se cerila tu i pričala o tome kako ona, ne znam šta, kako sam ja bio smešan, jer sam rekao za Milana Milutinovića da se ceri u Rambujevu, pa onda, ne znam, ne bi nas bombardovali i tako dalje. Ma gluposti, brate čoveče. Cerio se. Znači, ljudi ne razume šta hoću da kažem, nema veze. Želim da vas pozdravim iz Francuske i samo još par oko izbora. Naprimjer, ovde ne zasipaju sandučiće poštanske i ne znam nešta. Svaki građanin je dobio u koverti 11 listića sa 11 kandidata. Svaki deo bitniji u gradu, u bilo kojom, da kažem, mestu manjem, nije to mesta zajednica, nego na nekoliko mesta ima, znači, 11 plakata sviju. I možete misliti šta su pisali jedino kod Marine Le Pen, da je fašista. Da ne povjerovati. Pa naravno. To ovi što se bune, pa pazite, oni se uvek bune za bilo. Zato što ona ima tu ideju da oporavi francusku naciju, kako je rekla. To je verovatno fašizam. Pa, ne znam. Ona ima ideju koja je nadograđena na ideju njenog oca, koja je bila dobra ideja. Ideja za oporavak, što kaže Jasmina, oporavak francuske nacije, jer je francuska nacija užasno ugrožena raznim došljacima i o tome Francuzi neprekidno pričaju. To je događaj koji je strašan i ono sa onim Charlie Hebdoom koji radi protiv francuske nacije na taj način što vređa sve druge ljude i pokušava da Francuze predstavi kao neke egzekutore. Francuzi su jedan normalan narod kao i svaki drugi i Francuska treba da se vrati svom nacionalnom biću i to što radi Marine Le Pen je dobro, da sam ja Francuz, ja bi za nju sigurno glasao. A ne za Sarkozija i za naslednike Sarkozijeve, koji je uništio francusku naciju. On je jevrejski bankar. Pa nije ni Francuz, jeste, jedna bitanga koja je uništila. Oštenjen je sa puno stario, sa svojom profesoricom, to mu je žena, tako da... Znamo, pratili smo Francuze i znamo šta se događa. I sama činjenica da svi ovi propali političari koji su propali na ovim izborima traže da se glasa za njega, već dovoljno govori. Tačno, bravo. A Sale nas već dovoljno tera jer moramo da završimo emisiju, moramo da izađemo iz studija i da napustimo studiju. Pozdravite Miju, žao što se ne javlja, a znaš od kada se ne javlja? Ne javlja se kad mu nisi dao da kažeš ono, nije mu ni Jasmini ako se sećaš, ali dobro. Šalim se, nije naravno. Nije, Mija ima neke obaveze. Ima neke druge obaveze, nije Mija ovaj čovjek koji se ljuti, nije on nikakav ljutko, on je... čovjek ozbiljno. On je naš drug. Naš drug i divan profesionalac. Ja se nikad na vas neću naljutiti, nadam se. Ne, pa mi nećemo, ne daj Bože. Taman posla, hvala ti. Jasmina je carica. Pa naravno. Pa znam šta ćeš ti kao muškarac, nećeš mene valjda da voliš. Normalno je. Nećeš da ti da budeš carica, Marko. I ja kažem da je Jasmina carica i neću ja da budem carica. Ja hoću da budem car. Neću ja da budem Šreder. Direktor one je bio Mikulić, Borislav Mikulić. Jeste, bravo. E, to je, bravo. Tako je, jeste. Bora je bio to. Tako je, dobro. Mikelić. Pozdrav, sve najbolje svima u Srbiji. Hvala, živeo i sve najbolje i tebi.
I slušam samo Radio Snaga Naroda i Radio Srbona. I slušaj nas Srpe kako srbujemo. Srpujemo. Srpe kako nego Srbe, kako kaže Jasmina. Tako je, Jasmina. Tako je, tako je. Srbi ješu, jesu. Pustite vi šta Marko priča. Da, da, čao. Pozdrav, hvala Iliji, javite se. To češće. Da srpujemo još malo. Da. Marko, to je lepota ovog programa što ponekad dođemo u polemiku, inače bismo bili i sami sebi dosadni. Moram da ali to je, treba da se malo naučimo čemu služe polemike i da polemike mogu da dođu da se tako izlazi na pravi put. I da ljubimo i pozdravljamo sve naše drage slušalce koji su se javili, isključujući naravno onog jednog incidentnog koji nema smisla, ne znam ni zašto se javio, sve sa kojima smo polemisali volimo, ljubimo i želimo naravno da polemišemo i dalje i da se družimo i o svima imamo vrlo pozitivno i lepo mišljenje, jer mi smo ljudi koji žele dobrotu, a ne ništa loše nikome, ni sebi ni drugima naravno. I to je suština. A ovo što malo pričamo, to je bolje, zato smo i tu da razmenjujemo mišljenja i da, ja ću uvek priznati kad je neko u pravu, ovo za Srpe neću priznati, jer ne mislim. Polako, radit ćemo na tome. Radi na tome, ali ja to neću priznati nikad, zato što kao eksplicitno ni implicitno neću priznati da sam priznao Kosovo, jer ja nisam priznao. Važno da ćemo mi to mirnim i demokratskim sredstvima da rešimo. Jeste, i eksplicitno i implicitno. Draga moja, da nam je to bilo kad je bila kosovska bitka, te mirna i demokratska sredstva. Koliko bi ja sad imam tu čast i zadovoljstvo da najavim tebe sutra u 11:30 u emisiji bukvalno, a ja odoh u svoj nespokoj u ovom trenutku, zahvaljujući Saši Iliću koji me samo što nije za ruku uhvatio, izbacio iz studija, jer gleda da li da me izbaci sad ili za jedno 5-6 sekundi kad sam budem izletao. Jasmina, mnogo hvala na ovom lepom druženju. Hvala Marko, hvala i tebi Marko i hvala našim slušalcima. Pozdrav i svako dobro od Jasmine Bukve iz Centra Srbije, pričat ćemo o tome sutra. I divni slušalci sutra sa Jasminom u 11:30, a sa mnom i s Jasminom idući dan u sredu, znači također u 11:30, dotle zadržite osmeh na licu, budite radosni, ali ne morate da zagovarate hleb od juče, jer nije nivo. Sutra ćemo da zagovaramo hleb od preključe i možda jednog dana ćemo da zagovaramo, mislim, bolje da ne kažem. Laku noć svima. Bolje, prijatno, svako dobro. Laku noć svima širom sveta.